Slušajte Radio 2M. Radio stanica Slobodne Srbije. Dobar dan, slušate emisiju Dnev Srbije. Ja sam Milan Milenković i... Majice si lep. O tebe sam lepši i kad plačem. Nemoj da lažem. Da svakako neće doći do povećanja poreza, neće doći do smanjivanja plata. I jesi ti muzič? I 200.000 novih radnih mesta. Pušte neku muziku, neko nam upade u program. De baš ovo nađe? Pogaziću obećanja. Ko laže, taj krade. Bože, bože, kuda ide ova zemlja? Mi ne idemo nikud i ne radimo ništa. Pa šta smo mi onda? Mi smo jedna velika hipnotisana gomila. Ne, bravar je bio bolji. Ajde, počinji više emisiju, ti bi ovako mogao da ulazka u Evropsku uniju. A to će biti za... Da, naša vlast mora da ispuni gomilu uslova. Oni samo moraju da ispune one uslove koje im ja propišem. Lako je tebi, Vojvodo, ti imaš tri obroka dnevno. Nego ajde poručimo nešto Evropskoj uniji, pa da počinjemo. Zašto me vređaš, draga, kad si i domo? To je to, poštovani slušalci. Skype adresa radio.2m4. Telefon za uključenje u program 2653760. Pozivni za Beograd 011. Poštovani slušalci, dobar dan, slušate prvo ovo nedeljno izdanje emisije Gnev Srbije. Ja sam Milan Milenković, sa vama sam danas do 15.00 zbog tonskog snimatelja Vekija. Dakle, u čemu se radi? Šta nam danas štampa saopštava? Šta mi to treba da znamo? Kaže Srpski telegraf, nezvanično glasilo SNS-a, Vučiću, kaže, savetuje mu Srpski telegraf, hapsi izdajnike kao Putin. Amerika i Rusija imaju zakone po kojima privode sve za koje se sumnja da rade protiv države. Pa šta sada, privede glavni odbor SNS-a? Naravno, vi sad treba da mislite da je Vučić ozbiljan borac protiv izdajnika. To otprilike tako treba sad da se razmišlja, pa sad on će hapsi izdajnike, ma ne moguće. Može on hapsi svoje protivnike, ali ne izdajnike. I, kaže Srpski telegraf, pažnja, pažnja, ombudsman u kampanji, Janković napada vlast, hoće da bude predsednik. Ma šta je sad, tužite ga zato što hoće da bude predsednik? Zbog toga galamite, pa pravo je da se kandiduje. Kakve sad to veze ima? Saša Janković teško da može dobije bilo šta, ali što se ne bi kandiduo? Zašto sad to prijavljujete narodu kao neku posebnu stvar, kao ja, kandiduje se Saša Janković? Kakve to veze ima? Okej. Okej. I šta sad? Ne sme se kandidat, tako? Sme da se kandiduje samo vaš kandidat, niko više. To je ta priča. Hrvati odlepili, piše Alo, digli spomenik ubici našeg ambasadora, ustaški terorista Miro Barišić, ili Barešić, kako ga ovi zovu, atentator jugoslovenskog ambasadora Vladimira Rolovića, dobio spomenik. Gledao sam malo na Facebooku komentare povodom toga. Vrlo interesantna stvar. Javljaju se srpski ultranacionalisti, koje otprilike, ja ne mogu da verujem, dakle, kad čitam te komentare, ne mogu da verujem da nisu instruirani, odnosno da rade od svoje pameti. Povika na Rolovića, kao bio je Dinarovi, Crnogorac, trebalo ga ubiti i tako dalje. Mira Barešića preskaču potpuno, on je okej. Okay. Miro Barešić je super, nego Rolović je problem. Fantastično. Dakle, ne bi Miro Barešić ubijao Rolovića da u njegovom doživljaju, u doživljaju Mira Barešića, Rolović nije bio Srbin. Da je on ubio nekoga koje, jeli, one priče kao komunisti, ustaše, braća rođena i ovo ono, što bi dirao Rolović? I cela ta povika koja se diže, ja se sećam tog događaja, klinac sam bio, ali se sećam tog događaja, Miro Barešić je roknuo Rolovića zato što je, kažem, eto, u doživljaju Mirovom, Rolović bio Srbin. I mi sad prema tome zauzimamo vrlo čudan stav. Vrlo čudan stav, ako ga je roknuo. Pa čekaj bre, kako ako?
odakle nama ti pod plaštom srpskog nacionalizma proustaški stavovi? To je vrlo interesantna stvar. To mi nikad neće biti jasno. Alo, presuje i Sašu Radulovića, kao on je siroma, žena mu bogata. Već su počeli da presuju potencijalne kandidate za predsednika na vreme. Pošto Saša Radulović može lako se desiti da bude predsednički kandidat, isto tako Saša Janković, ovih odmah stavljaju, pod pritisak medijski. Da je odmah i blate, znači nema čekanja, udri po njima pre nego što se kandiduju. Informer isto se bavi time, Hrvati digli teroristi spomenika, Evropska unija ćuti, sad to je baš čudno. Kakvo iznenađenje da Evropska unija ćuti. Uopšte ne sumnjam da ćemo mi ovu skladu sa našom političkom doktrinom, kao što red i običaj nalažu, mi ćemo bez ikakvog problema stoički ovo podneti, nećemo da galamimo, nećemo ništa, rećemo, pa dobro, ako je takva situacija, da ne zatežemo, nema veze, to su naši prijatelji, nemoj sada zatežemo, svađa ono, zašto, čemu? Najjednostavnije što možemo da uradimo je upravo to, da se pravimo ludi. Mi zapravo možemo se pravimo ludi, da se ne pravimo ludi. Suština cele stvari je ono što sam stalno govorio, mi ne možemo da, ne postoji način da mi odvratimo Hrvate od nečega. Evo su rehabilitovali Stepinca, evo su Glavaša oslobodili, evo dižu spomenik Miru Barešiću. Šta mi tu možemo da uradimo? Ne možemo ništa. Ne možemo da ih sprečimo, to je njihovo shvatanje sveta. Jedino što mi možemo da uradimo je da recimo, što meni je nezamislivo kad je Vučić u pitanju, prekinemo diplomatske odnose s njima. To je ono što država Srbija može da uradi u ovom trenutku. I to je to. Bojim se da u celoj ovoj priči, našoj hrvatskoj priči, da smo upali u onu fazu da hoćemo na silu da nam budu prijatelji. To nam je najvažnije, da nam budu prijatelji, pa nek nam na glavi sedi. Pogrešno. Suštinski, ovakva politika srpska ne doprinosi ničem. Jedna politika koja bi bila tvrda prema Hrvatskoj bi bila dobra i za Hrvatsku. Ne bi im budila apetite. Međutim, evo sad se to dešava, bude im se apetiti i to je tako. Tu nema mnogo pomoći. Ako hoćemo takvu politiku vodimo gde su nam svi prijatelji, evo vidim, naši prijatelji Amerikanci su našim prijateljima Hrvatima isporučili besplatno nekolicinu helikoptera, mislim 5 helikoptera. Sve naši prijatelji, ti helikopteri verovatno ne treba da budu upotrebljeni protiv Slovenije. Nije to neka cifra, ali kad vidite nama naši prijatelji Rusi prodaju 2 helikoptera, onda vidite tu nesrazmeru jednu koja je ovako dosta čudna. Stojan kaže, inače Roj 45. Kao komandant jedne partizanske jedinice u opštinama zapadne Hercegovine ispominju majku Ustaša. Mnogo su ih pobili i kažu da su ga zbog toga i tipovali. Nije nemoguće, ja to ne znam, ali nije nemoguće. Ne bi bilo neko iznenađenje i da se to desilo. Trenutak samo, Srećko, da vidim. Aha, dobro. Dobro. O tom potom, da se vratimo ovoj štampi. Neke poruke su stigle, pa nisu vezane za ovo, da završim ovo, pa ću se vratim. Informer objavljuje golu sliku žene Donalda Trumpa, što negde pokazuje otprilike za koga mi navijamo službeno, za koga navijamo u kampanji u Americi. Mi, naravno, kao država, kao aparat, kao politika, navijamo za Hillary Clinton. Narod verovatno opet misli drugačije, ali već davno ne može se ustanovi nikakva veza između želja naroda i državne politike. Narod je pretežno rusofilski, glasa za evropske partije. Narod je pretežno protiv NATO-a, vodi se pro-NATO državna politika, jer narod ga daje glas pro-NATO strankama. Vrlo jedan čudan mehanizam se ovde u Srbiji vrti i vrlo je teško ustanoviti. Narod je za Trumpa, ovi su za Hillary. Naravno, Informer ponavlja priču iz Telegrafa, kaže zaštitnik krši zakon, plaćen da štiti građane, a on štiti samo sebe i svoje. Tako je. Tako je. Opet je počeo krstaški rat protiv Saše Jankovića.
Balkan opet bure baruta, piše Blic, u regionu se ponovo pominju ratne godine i tako dalje i tako dalje. Jednim delom, može misliti ko šta hoće, popustljivost Srbije, jedna metiljava spoljna politika koja se vodi, dobrim delom doprinosi tome. Politika popuštanja otvara apetite svih oko nas. Da li to ovi iz vlasti znaju? Naravno da znaju, ali šta ih briga? Ne daj Bože da se zakuva ovde. Ne daj Bože se zakuva ovde. Šta ih briga? Vodit će politiku dok mogu, dok ne mogu, kad ne mogu, sešće na neki avion, pobeći negdje, baš ih briga. Njima je lako da vode ovakvu politiku, nego šta ćemo mi da radimo? To je pitanje. Sva je prilika da ćemo nadrljamo. Prosto se bude apetiti. U Hrvatskoj se bude apetiti, vide. Vodi se ista politika kao između dva svetska rata. Ispunjavaju se sve želje Hrvatima, ispunjavaju se sve želje Šiptarima. Evo sad se sprema ovaj tako autoput Niš Tirana koji je od vitalnog interesa za Srbiju. Ovaj put Beograd Čačak, da se od Ibarske magistrale napravi autoput, nema potrebe, važno je da mi izađemo na Tiranu tamo. I tako dalje. Otvaraju se apetiti svima. Sandžak, da ne pričam, sa Ugljaninom se grli i ljubi čovjek koji je otvoreni separatista. Otvaraju im se apetiti. I onda kad kažu stranci prave ovde cirkus, ne prave stranci cirkus, ne prave stranci ovde, nisu oni ti koji ovde prave haos. Kao što pišu neki politički analitičari kod nas, nego je to naša politika. Ona proizvodi haos. Ona proizvodi haos. I to će se nastaviti, tako da ne pominjem migrantsku krizu i sve te stvari. Dakle, potpuno će se otvoriti apetiti svim našim neprijateljima, koje mi inače zovemo prijateljima, kako bi drugačije, jel? Mićo kaže, pozdrav Milanče, očito tema dana je dogovor kako šali vele u kafani između Dodika i Bakira juče u Istočnom Sarajevu oko aranžmana sa MMF-om i mehanizma koordinacije. Veoma je zanimljivo reagovanje predsjednika opozicije Bakirovi i Dodikove. Hrvatska strana u BiH oko Dragana Čovića je žestoko protiv tog dogovora. Oni zli vele da su i Bakir i Dodikovu radili zbog pritiska koji dolazi iz kase entiteta i federacije u Sarajevu. Niko nije u BiH 100% zadovoljan, ali neko jeste. Predsjednici Europske unije i stranci jesu. Koliko će njihovo zadovoljstvo doneti dobrog narodima u Srpskoj, odnosno u federaciji, vidjet ćemo. Ali kako istorija govori, da ne vide svog Boga ili Alaha, ali jedno znam. Ono što niko ne sme da izgovori, niti će ikad BiH više biti cela u skladu sa Islamskom deklaracijom, niti će narod Srpske dozvoliti više ikada da mu se sudbina kroji u Sarajevu. Miću, može lako da se desi da će BiH ponovo biti cela, samo u njoj neće biti Srba. Ova državna politika, opet pominjem, vuče u tom pravcu. Da li ona svesna finala, to je potpuno svejedno. To je potpuno svejedno. Pre godinu dana, valjda ima, je bilo ovde ljubljenje sa Bakirom Izetbegovićem, igranje šaha, sviranje, tamburaši, to se veselo. Pre nekoliko dana Bakir Izetbegović ide u Sandžak da priča kako je to deo BiH. Pa mi smo ga naučili da to priča. Da nije bilo onog pevanja i igranja, da je bila tvrda situacija, ne bi taj u Sandžak ni došao pričao. A posle toga, ništa, tajac, kao da je bio svoj na svome, ko da nije dolazio kod nas da iska jedno parče teritorije, nego i dalje ljubljenje, grljenje, druženje, potpuno iracionalna politika sa stanovišta srpskih interesa. Ona je racionalna u jednom drugom ključu. Opstanka vlastodržaca, time što će da se dodvoravaju Zapadu, da ispunjavaju njegove želje, u tom ključu je to razumna politika. Ali sa stanovišta interesa srpskog naroda, to je jedna veoma, veoma nerazumna politika. Možda bi Amerikanci, kaže Zoran, i Švedski i nama poklonili neki helikopter kad nam ne bi služili za slikanje. Može se desi, ali lepo je kad ti služe za slikanje i za vožnju ministara. To je tako. To nije uopšte loša varijanta. Tako to ide. A i šta je tu čudno? Evo su nam se pridružili Miljan, Hrvoje, Neven i Goran. Dobro nam došli. Da se vratim na ovu priču. Znači, Balkan opet bure baruta. Biće bure baruta još dugo. Ovako kako se vodi državna politika, kad se dobro napuni bure baruta, mi ćemo krenemo se šetamo sa šibicom. Naprednjaci danas kao sastaje se s predsjedništvo Srpske napredne stranke da
razgovara o novoj vladi Srbije. Sad će kao predsjedništvo da odredi šta će ko biti i tako dalje. To je simulacija demokratije, nema veze s mozgom. Zna se ko će odlučiti. To je, tako će i biti. Jača poverenje građana u domaću valutu, pišu Novosti, najsigurniji krediti u dinarima. To nije jačanje poverenja u domaću valutu. Uzimanje kredita nije jačanje poverenja u domaću valutu, aman ljudi. To je neverovatno, ali može svašta. Ovde može svašta. Prišla je nazvala magistralu imenom Bajdenovog sina Boa. Dobro. Kad se okrenu karte, kad oni osete da su Rusi, ako se to dogodi uopšte, su Rusi u regionu jači, daće ime tom istom putu po nekoj Putinovoj familiji, nije važno. Oni poštuju snagu, poštuju jačega, pa to je tako, to je takva politika. Iz državne kase novac samo za najbogatije, piše Danas, naravno. Kredite sve moguće, podstice i tako dalje, dobijaju samo oni tajkuni na vrhu. Običan vlasnik STR-a ili nekog takvog preduzeća malog ne može računa ni na šta. Ali, eto, vrlo je simpatično tako, tako da, da dajte bogatima super hik politika i to je to. To tako valjda mora da bude. To je što se toga tiče novina. Aleksandar Vulin se naravno spontano uključio, gle čuda, baš u onu istu priču koju Informer, Alo i Srpski telegraf guraju. Pa kaže, Saša Janković je pretvorio instituciju zaštitnika u građana u političku partiju. Gle čuda, kako se sinhronizuju. To se dakle negde skupe ili se izazivaju telefonima i kaže, ajde sad kampanja na sad protiv Saša Jankovića. I svi, ono, trube kao, oni u Guči kad krenu, sad svi počinju tu priču. Ne znam koliko je to drugim očigledno, ali samo obratite pažnju kako se sinhronizuje sve to. Kako se cela priča sad napad na Sašu Jankovića. To je jednim delom i Vučićeva frustracija, ne može ništa Saša Jankovića. Direktno je zaštićen od stranaca i sad jedno što može ga pominje po medijima i to je sve što mu može. To je onako baš izraz frustracije. Naravno, odmah frustraciju podeli sa Vulinom koji je uvek raspoložen da sa Vučićem podeli svaku frustraciju i to tako ide. Šta je još rekao Vulin? Da mu je žao što je jedna veoma važna institucija kao zaštitnik građana se pretvorila sebe u političku organizaciju i predstavnik jedne škole političkog mišljenja, ali ga raduje ako će izaći na izbore, jer to, kako kažem, je mnogo poštenije nego sada, ma kako da nije. Saša Janković kaže, on ima tri puta veću platu od predsjednika vlade Aleksandra Vučića i tako dalje, i tako dalje. Pa dobro, možda ima veću platu, ali ne znam. Ovde je očigledno borba ko će da ima manju platu. Toliko vole narod da se utrkuju ko će da ima manju platu. More nikome ne uveri, kaže Tale, da na zvanična, danas nije zvanična Rusija pustila niz vodu za sve pare. Jednostavno ih je briga za rusofilsku Srbiju i to je izuzetno loša i neshvatljiva politika. Takva da mi se ponekad čine su vodeće strukture Amerike i Rusije u istom brodu i ne daju pet para za narode. Vidi sad, vrlo je teško naći analognu situaciju, ali ajde da probamo nađemo analognu situaciju. U porodici jedan brat najstariji, ako ima desetoro braće, samo je jedan najstariji. I to je tako. A on ovih devet mlađih ne mora da gleda jednako. E sad, kao što rekoh više puta, moje uverenje da su Rusija i Amerika negde u vreme Gorbačova prepakovala Jaltu. I da je ovo potpalo pod zapadnu interesnu sferu, recimo u razmeri 90-10. Jer oni tako i pišu, to ćete vidjeti papire sa Jalte. Uticaj 50-50, uticaj 80-20. Tako se deli svet. I mi smo negde upali u zapadnu interesnu sferu i očigledno je da Putin neće to da menja u ovom trenutku. To nema nikakve veze sa našom rusofilijom, sa njegovom srbofilijom, šta god. Potpuno je sve jedno. Srž cele priče u tome da poštuju dogovore koji su postignuti. Tako da iz Rusije, osim što ovde dolaze kulturno-umetnička društva, ruska kozaci koji vrlo lepo pevaju, razni politički analitičari i sve to, koji negde, kao mi smo braća, ali tu neke velike podrške sa ruske strane nema.
Rusofili će to ovde pravdati drugim stvarima. Oni će reći, pa što bi Rusi nama pomagali kad mi sami sebi ne pomažemo, imaće i oni pravo u krajnjoj liniji. I to je tačno. Međutim, Rusija tamo gde ima svoje geopolitičke i geostrateške interese, ona će se umešati bez da je neko posebno zove. Kao što je čuvala svoju bazu u Siriji, jednostavno umešat će se i tamo gde nema mnogo braće. Jer meni je teško da verujem da su Sirijci i etnički i verski veća braća Rusima nego mi. Ali interes je interes. I sad Putin bi bio vrlo neozbiljan političar kad ne bi vodio računa o interesima Rusije, nego bi vodio računa o interesima Srbije. Međutim, lepo bi bilo da se to kaže. Lepo bi bilo da se pomogne Srbima, tako što će se reći, u ovom trenutku, u narednih 5 ili 10 godina, ili ne znam koliko, mi ne možemo ništa da uradimo za vas. I onda kažemo, ok, to je tako, onda ćemo probati nešto sami da izvedemo i tako dalje. Ko zna, možda bi Rusija pomogla kad bi se ovde neki haos napravio. Pa bi možda morala da štiti neke svoje interese, ne znam ni kakve, ali nije mnogo verovatno da će Rusija skoro pomoći. Na bilo koji način. Boban kaže, pozdrav Milanče, što se Hrvata tiče, pa njima je duhovna hrana da kontriraju Srbima. Ja ih do duše podržavam, dokle god nam koče put u Evropsku uniju, želim da istraju. Nego meni je nevjerojatno ova farsa oko neformiranja vlade. Zašto je uopšte u zakonu da vlada treba da se formira u roku 3 meseca? Zašto nije nedelju dana? Mogli su da stave i godinu dana. Srpska patetična stranka će vjerojatno to predstaviti kao, uprkos ogromnim pritiscima i mukama, najveći sin je formirao vladu, kako posle da ne pijem. Pa jeste, naravno, bit će prenemaganja, bit će odupro se pritiscima, to će biti borba ko iz grčkih tragedija, ono, borba titana, ko će koga, pa naravno, na kraju opet Srbin pobedio i te stvari. Tačno znam kako će sve to da izgleda. Ali smo se priučili na to. Prosto smo naučili da to radimo i tu pomoći nema. Naučili smo se na određeni način razmišljanja i sad prvi ko posle Vučića dođe, ako nije patetičan, narod ga neće doživljavati kako treba. Napravljen je standard, napravljen je obrazac. I sad prvi ko dođe racionalno, evo dobar primjer za to je Koštunica, nešto ću posle reći od SS-u. Koštunica koji nije ni malo slika srpskog političara, bez obzira što ga smatram očajnim političarem, ali nije onaj samoreklamerski tip kao Đinđić, nije agresija, ne trza glavom. Međutim, Đinđić je postavio standard u nekom trenutku. Posle njega Koštunica potpuno nezanimljiv. Potpuno nezanimljiv jer nismo naučeni da prihvatamo. On priča racionalnije od Đinđića, priča sadržajnije od Đinđića, ali mi smo naučili da se trese glava, da se stolica ljulja, da se džumbus pravi. Takvi su bili svi petooktobarci izuzev Koštunice. I onda je on bio medijski potpuno nezanimljiv. On je veću podršku uživao dok nije bio na vlasti nego kad je bio na vlasti. Zato što je standard postavljen. Od onda samo se podiže lestvica i Aleksandar Vučić, njegovi medijski nastupi su prirodna posljedica. Jer ako hoćeš da nadmašiš Tadića, moraš ovako da radiš. Hoćeš da nadmašiš Vučića, moraš tako da radiš. Jer oni koji gledaju Farmu i Parove i tako dalje, oni ne mogu da prihvate drugačiju sliku političara. To je formiran standard. Dakle, ako hoćeš biračko telo, moraš to da radiš. Pitanje je ono koje je na kraju kraja pežorativno potpuno i nebitno. Da li Vučić to i voli sam, da li želi tu vrstu popularnosti, to je potpuno nevažno. Recimo da ne želi i da prestane da ovo radi, vrlo brzo bi se to osetilo na rejtingu SNS-a. Dakle, on ovo mora da radi. A da mu se to sviđa, mu se ne sviđa, to je sporedno. To je više onako zalazi u neke lične psihološke motive koji za politiku nisu mnogo ni važni. Tako da svako sljedeći ko misle na nadmaši Vučića morat će plače pred mikrofonima, u najmanju ruku. Da, Milan, nisam, evo, ovaj poziv sam primio ovog trenutka. Sam primio poziv od tebe. Kaže Mićo, trenutak, samo Mićo kaže, očito tema dana je dogovor kako šali Vele u kafani, čekaj, to sam pročitao. Ajo ti vrate nisu, ajo ti vrate nisu nekao, ajo ti vrate nisu nekao promakle,
da te podsjeti na neke besti da nas ne zaobiđu. Prvo Vučiće, pandane iz Prištine, Jaši i Tači nagovestio mogućnost da bi uskoro Srbiji mogao iz Prištine biti dostavljen račun za isplatu ratne štete zbog zločinačke politike Miloševića. A to ako naši zajednički prijatelji žele, Amerikanci, ispostavit će se i faktura, šta je problem? Drugo, gospođa Cipelićka, zvana Slavica Dejanović-Đukić, reče pre neki dan da SPS ne bi imala ništa protiv da u vladu uđe LDP. Vrlo dobro, odlično, pa mi sami već vidimo da od onog slobodnog izvornog SPS-a nije ostalo ništa, ni prstići, dženke, da su postali isti kao i LDP-a kako se ponašaju u politici već dve decenije. Ali narod moj to ne vidi ili neće. Što se Dačića tiče, ako će bude u vladi, u toj vladi može sedi Atila Bić Božiji, uopšte nije važno. Dačić je sebi objasnio, verovatno i stranci, da je to jedno prilagođavanje u ovom svetu u kojem ne može se uradi ništa. Srbija je mala i slaba, ne može da uradi ništa i njeno je samo da prihvati sve što bilo kome padne na pamet. I to je srž naše i spoljne i unutrašnje politike. Dakle, ne rizikovati. Zašto jedan političar, ako sebe doživlja kao državnika, ne bi rizikovao? Nema državnika, nema ozbiljnog političara koji nije rizikovao. Uvek je neki rizik. Mi danas pričamo kako je Miloš Obrenović bio kao vladao bez rizika, nagađao se s Turcima. Imao je on dve bitke s Turcima, posle kojih je počeo se nagađa. A na Ljubiću je stavio sve na kocku. I ličnu sudbinu, i sudbinu porodice je stavio na kocku. To su imali i drugi vladari. Svako imao svoj trenutak kad je nešto rizikovao. Ozbiljni vladari. Samo oni koji su neozbiljni, oni nikad ništa ne rizikuju iz prostog razloga što i status quo nagrađuje. Status quo nagrađuje onoga ko ne preduzima ništa, ali ga nagrađuje lično, ne nagrađuje njegov narod. Tu je problem. Tale kaže, volim ja Rusiju veoma, ali sam bez ikakve sumnje uveren u to da ne bi mrnula da nam pomogne u slučaju nekog novog Jasenovca. Eto, to nije nikakvo razočarenje, nego jad i beda ravnodušno zvanične Rusije na dešavanje u zemljama koje su veoma prijateljski primenjali. Dakle, potpuno mi je nevjerojatna spoljna politika, mada gde smo mi kad treba nju podržati. Izgleda da i zaslužujemo da se zlopatimo kakvi smo nesložni i nikakvi. Složena je priča. Rusija pomaže što može, pomogne u jednim nacijama. I pomagala je. Sa druge strane, Amerika i njeni sateliti, i Britanija i njeni sateliti, ako imaju problem u Savetu bezbednosti, oni jednostavno zaobiđu jedne nacije i urade opet šta hoće. E, tu Rusija nema odgovor. Ja sam potpuno siguran da bi nas Rusija podržala u jednim nacijama, do duše ne vidi se šta bi mi to i tražili. Jel? Mi sami zaobilazimo u jedne nacije da bi se bolje uštihtali gospodarima sveta. Pa i sami zaobilazimo u jedne nacije, lakše nam tako. Dakle, Rusija bi stvarno pomogla u Savetu bezbednosti, u to sam potpuno uveren. Ostaje veliko pitanje, naša politika, ono, ne priznajemo aneksiju Krima i te stvari, to je bruk. To je posebno onako jedno ružno poglavlje naše politike, jer kada Amerika proguta Irak ili Afganistan, mi ne kažemo ništa oko toga. Ali kad Rusija anektira Krim, onda smo mi protiv. Što samo pokazuje do koje mere opala naša politika, principijalnosti više u njoj nema nikakve u međunarodnim relacijama. Opet, sa druge strane, ako se stvari odvije mimo Saveta bezbednosti, Rusija će se praviti prilično ravnodušno. Neće intervenisati, neće se boriti za nas. To onako, takva je situacija. Sad, šta ti možeš završiš preko jednih nacija? O tome se radi, jer ovi sami Amerika zaobilazi u jedne nacije kad god može. Ili kad god ne odgovara nešto u jednim nacijama, on jednostavno zaobiđe i unilateralno uradi šta ima i gotova stvar, šta je briga. To su vrlo opasne stvari. A šta će Rusija u tom slučaju raditi, ne znam. Meni će neki signal da Rusija menja spoljnu politiku ovakvu biti kad počne malo više da brine o Rusima u Estoniji, Litvaniji, Letoniji, kad se zainteresuje za sudbinu svojih sunarodnika u zemljama u kojima oni, boga mi, ne žive ni malo udobno. Ima zemalja u kojima Rusi ne smeju da govore ni svoj jezik na ulici. To je tako. Mile Bjelajac, kaže naš istoričar, Hrvatska još je u 19. veku još formirala ideje o rešavanju srpskog pitanja po modelu Jasenovca i Oluje. Nesumnjivo. Ali šta sad, tužili smo ih, narodu, je li tako?
I šta ćemo s tim? Otkrili smo još jednom velike istine. I šta ćemo s tim? Hiljaditi put smo ispričali ovu priču. I šta ćemo s tim? Ja ne znam odakle ideja da ponavljanjem jednih istih mantri nešto može se rešiti. Sve je ovo tačno. Ali je beživotno. Šta znači to? Eto, tužili smo i sami sebi i super, šta ćemo sad? To je tako. Ne, i tu ne krivim tog Bjelajca, on je čovjek istoričar i njegovo je to da priča, nije to problem. Problem je što se preko raznih medija vrti ta priča, a pažljivo se izbegava da se kaže ko je odgovoran za to što upadamo stalno u minus poziciju sa Hrvatima. U minus poziciju sa Šipterima, u minus poziciju sa Crnogorcima, u minus poziciju sa svakim. To je dobro pitanje. Sputnik piše novim dekretom, predsjednik i premijer Turske mogu da daju vojsci direktne naredbe. Erdogan izjavio da želi da pod svojom kontrolom drži obaveštajnu agenciju i generalštab. Ovo je vest koju treba ozbiljno prihvatiti. Zašto? Ne zbog same Turske. To kala je rabota. Šta će tamo da se dešava, dešavaće se, na to se uticati ne može. Međutim, ono na što možemo da utičemo, to je da nam ne dolaze na Sandžak, u Sandžak i da nam crkuću da je to njihovo i tako dalje. No, ovde ne možemo ništa. E sad, Turska je odličan primjer. Kako napori mnogih generacija bivaju poništeni inercijom kulture nečije. Prirodno razumevanje Turaka, prirodno razumevanje političkog sistema je kalifat. Kalif u kome su sadržani i svetovna i duhovna vlast i sve institucije su podređene njemu i tako dalje. Sultanat, ajde, da tako kažem. To je prirodno osjećanje orientalnog čovjeka. Napori generacija, stogodišnji napori generacije u Turskoj su poništeni time. Prosto dokaz da se protiv etnopsihologije, protiv kulture ne može ići, da je to nešto neorgansko, odnosno da mora velikom silom da se drži. I kad nestane sile, sve se vrati tamo gde je bilo. Inercija etnopsihologije i kulture su ogromne. To se vidi po Srbiji, gde se činovnički aparat 150 godina posle svih reformi opet ponaša isto kao onaj Žika Pisar Nušićev. Život na kraju krajeva sve napore, reformističke napore, opet svede na ono što hoće. To je vrlo važno za Srbiju, vrlo važno razumeti, jer ko ne razume tu inerciju etnopsihologije, tu inerciju kulture, ko misli da jutros može početi neku novu kulturu, neku novu veru, neko novo osvešćavanje naroda, taj je ozbiljna budala. Ozbiljna budala. On može po kafani da briljira, ali ne sme mu se dati da se bavi politikom. I reformatori, svi veliki reformatori, na kraju krajeva završe na vrlo čudan način. Svoje vremeno, kad se Luter i Kalvin, kad su se odvojili od katoličke crkve, ili kad su se oni Kromvelovi, Ćelavci, kad su se setili reformacije, tako, oni su jedni i drugi nastavili da spaljuju veštice. Kao vera je fundamentalno promenjena, ali jedni i drugi su nastavili da muče ljude i spaljuju veštice. Inercija je čudo. I svi veliki reformatori u Srbiji, tu ne govorimo o ovima na vlasti, oni, njihove reforme zapravo nisu reforme, nisu, nego deforme, ono, uništavanje svake forme. Onaj ko sutra misle se bavi politikom mora da vodi računa o tome. Mora da vodi računa upravo da pokuša da napravi sistem koji je najbliži etnopsihologiji, a ne da je tlači. Ne da se bori protiv nje reformama, nego da je poštuje. Takva je kakva je. Baš zato što su u Srbiji, a verovatno je to bilo i u Turskoj, od Kemala Paše novamo, uvek se radilo o vrlo jednostavnoj stvari. Ajde da napravimo bolji narod, ajde da ga osvestimo, ajde da ga naučimo. Nemo ta posla ništa. Nemao ta posla ništa. I ovo u Turskoj verovatno su grdno vreme spucali na ove reforme, na sekularizaciju Turske, na 300 čuda i opet će se završiti u kalifatu. Kao što su Rusi, svaki politički oblik svede na carsku Rusiju. I pre carske Rusije, dakle i pre prvog cara i do danas, ona je uvek imala caristički oblik. Kako god, može bude komunizam, može bude kapitalizam kao danas, može bude
carska, ona prava, autentična carska Rusija, uvek u Kremlju sedi car, jer to je doživlje ruskog naroda. To nema veze sa političkim oblikom. E, politički oblik koji najviše poštuje tradiciju, koji najmanje pokušava da je sruši i da je reformiše, taj politički oblik ima najveće šanse živ. Kaže vlada, šta kaže što je Juan Antos našao ćerku Mirinditu posle 20 godina što se pomirio sa ženom Huampom, koja je tašta njegovog sina iz trećeg braka Almuda. Kad već komentarišeš ovdašnju političku scenu, trebalo bi ovo da prokomentarišeš. Predlažem da u buduće samo konstatujemo te nameštene priče, ali formiranje vlade i slično da ne bacamo vreme na gluposti, jer sve što Zapad uradi odrazit će se kao ogledalu i na ponašanje ovdašnje vlasti prema njima. Vidi, to što je to jasno tebi, ne znači da su svi došli do tog zaključka. Ponavljanje majka znanja. Ponavljaš dotle dok svi ne razumeju ili dok ne razume ona ekipa koja je tu. To je prosto tako. Možda se odugovlači sa formiranjem vlade, kaže Zoki, da bi se zaboravilo ko su bili ministri u prethodnoj. Promenit će se možda 2-3 ministra i to je to. Postavlja se pitanje zašto smo uopšte izlazili na izbore, koliko to košta i čemu to služi. Izbori služe marketingu, oni ne služe formiranju vlade. Kad god gledaš poteze Vučića, Zoki, ti si bar iskusan čovjek i ti to znaš. Znaš šta je marketing na ovom običnom ljudskom nivou, vidim odlično, znaš. Dakle, sve što se radi, radi se u marketinške svrhe. Raspisivanje izbora, heroj koji hoće da potvrdi svoju vlast, formiranje vlade, heroj koji se odupire pritiscima, veze to nema sa stvarnim životom. To je samo marketinški potez. Time se stalno politika Aleksandra Vučića drži u žiži javnosti. To je poenta cele priče, on biva heroj nacije, majka nacije i tako dalje. Čisto marketinška priča, od raspisivanja izbora do formiranja vlade, sve isto. Vidi ga, Bobi nam se pojavljuje od nekud, pa da li je moguće ti nisi bio s nama? Kako je moguće da tebe nismo ovde registrovali? Dobro. Dobro nam došao Bobi po treći put. Ovo za Tursku sam ispričao jer su zaista vrlo važne stvari da se to ukapira. Dakle, postoji nešto što mi potpuno, pošto smo svi čeda prosvetiteljstva i racionalizma, potpuno preskačemo. Kultura i inercija jednog naroda, etnopsihologija. Svi to preskačemo. Svi bi hteli sistem koji je, kako bi rekao, apstraktan. Sam stoji po sebi, a na narodu je samo da se uklopi u to. To su ozbiljne budalaštine. Ozbiljne budalaštine. Zato se ovo u Turskoj dešava. Jedan anorganski sistem, sistem koji Turci ne razumeju generalno, i pošto oni taj sistem ne razumeju, a dao Bog nisu ni dužni ga razumeju, na kraju se svodi na to da i pobedio kalifat u liku Erdogana. I to je to. Od sad će se voditi dvorska politika. Dok ne naiđu na neki zid, pa ćemo onda vidjeti šta će i kako će da rade. To tako funkcioniše. Tačno imenjače, kaže profesor Brda, raskid, da to neko naglas kaže, ali nastavit ćemo da puzimo. Ja stalno ponavljam i možda mi je dosadno, ali ovo je rečenica koju treba upamtiti. Nije čak ni moja originalna. To govori Špengler kad govori o građanskom društvu, da je to pobuna svega što hoće da puzi protiv svega onoga što hoće da ide uspravno. Tome nema mnogo što se doda. Milane, a stižu li ti poruke na Skype od mene? Napisala sam dve, da probam, pozdrav iz Čačka. Mila, ni jedna mi nije stigla. Čekaj da vidim da nije umeđu vremenu. One stižu sa zakašnjenjem nekim... Ne. Nije stigla ni jedna tvoja poruka, Mila. Bobi piše šokantna reportaža. Ruski novinar razotkrio džihadističku mrežu na Balkanu u centru svega Bond Steel. Bobi, jel te to čudi? Mislim, meni je to potpuno logično. Ne znam da li nekog čudi ili ne čudi, meni je to savršeno logična stvar. Pa svi znamo da je ovaj radikalni islamizam proizvod Zapada. Kako se oni za 1500 godina islama ne dođeše do toga, nego dođeše sad kad su Amerikanci rešili se to napravi. I naravno da je Bond Steel u toj mreži. Pa, sve drugo je bilo iznenađenje. Pazi bre, tu na tom Bliskom istoku
sa promenljivom srećom. Suživeli i muslimani, i hrišćani, i jevreji, i opstajali tu vekovima. I sad od jedan put se pojavljaju vrlo radikalne struje koje likvidiraju sve što im se nađe na putu. To nije spontano. To se, takve promjene se dešavaju vekovima, ne dešavaju se u godinu dana. I dodaje, kaže, što čini milo, ne bilo mu milo. U Plavoj Gusinju već 3 dana na sve strane su samo albanske zastave. Eno i na Rumiji imaš, vrlo veselo se provode tamo. Primetio si. Kaže, Bobi dodaje, ne čudi me pitanje, samo kad će podela oružje Vučića i migrantima iz Bond stila. Evo, udaljeni su neki migranti sade ciganlije, dobacivali su ženama, pa ih je obezbeđenje udaljilo. Vidjet ćemo kako će izgledati u budući. Može lako se desiti da stigne naređenje da se ne udaljuju ni pod kakvim okolnostima. Dakle, slobodno idu ovdje, štipaju za dupe naše majke, čerke, žene i tako dalje. Može i to da se desi. Dobar dan, vam stižu poruke, imao sam problem sa Skype-om, kaže Neša. Evo sad stižu, ova je stigla. Mićo kaže, samo trenutak, izvinjenje za prethodni post, sad zamenio tastaturu, pa ćeramo dalje. Milanče, ne, ovo sam pročitao, znaš zašto sam pročitao onako? Zato što ja često ne čitam ove poruke korektno, iz prostog razloga što stižu u neverovatnim formama. Ja dok čitam, a dosta brzo i čitam, dok čitam pokušavam da proniknem šta je pisac teo kaže, jer tu takvih grešaka ima, ne samo kod tebe, slovnih grešaka koje bitno menjaju reč i rečenicu. Tako da ja pokušavam na brzinu da to sklopim i nekad ne pođe za rukom. Dakle, Milanče, pitanje, ne čini li ti se da se situacija na Balkanu kao po nekoj komandi, bar na početku izjavama, počela usijavati? Da, Hrvati podižu spomenik Barešiću, dodajem ja da su rehabilitovali Stepinca, Glavaš oslobođen, a odavde iz Srbije oštrim izjavama javljaju se diplomirani ministar policije Neša Stefanović, Ivica Daček i nesrećni, a možda i budući ministar vojske Aleksandar Vulin, ali glasa od njega, od Vučića, nema. Možda će reći da Srbija nikom neće da se zamjera u svetu, pa ni Hrvatima. Pa kako? Šta će drugo kaže? Kakva retorika za jedan spomenik, ali zato niko da pisne nešto oko rešavanja problema i statusa nekoliko desetina hiljada prognanih Srba iz Hrvatske, otete im imovine, ali nisu naši političari tu da nešto rade i rešavaju za ovaj narod. Oni samo rade ono što su im stranci isporučili kao zahtev. Sudbina ovog naroda je davno izbačena iz njihovih ruku. Juče sam ili prekjuče, ne znam tačno, razgovarao s jednim vrlo pametnim, interesantnim momkom, Đurđem jednim, koji je sam izbeglica iz Hrvatske, i kaže, korektno bi bilo da Srbija traži da Hrvatska plaća troškove izbeglica ovde, izbeglica iz Hrvatske naravno, da plaća troškove dok se njihov status ne reši. A ja ne mogu da zamislim Beograd da to sme da izusti. Ja ne mogu da zamislim da oni isti koji neprestano grde svoj narod smeju to da potraže od Hrvata. Naravno, Hrvati to ne bi prihvatili, ali bar da potraže. Nema šanse. Pre bi jezik sebi odgrizli nego tako nešto uradili. Tako da, naravno, sve si u pravu Mićo, samo se neće desiti. Tako. Kaže vlada, po tvojoj preporuci nisam izašao na izbore da ne bi ispao budala, a sad ja te predlažem da ne komentarišeš taj kabare iz istog razloga, da ja ne ispadnem budala, a? E, burazeru, ja tebe spasog da ne ispadneš budala, da li će ti mene, vidjet ćemo. Džihad, američka pešadija, piše Bobi, kriza milijoni Iračana preko Srbije ide u Evropu. Da li će ih primiti u Evropu? Idu oni, znaš, ali da li će ih primiti, to je veliko pitanje. Bobi, našao si adresu, vidim da nema potrebe sad ovdje da ti čitam. Srbija ne može priznati aneksiju, Filip kaže, Srbija ne može priznati aneksiju Krima ako ne priznaje nezavisno Kosovo. Ukrajina, baš kao ni Rusija, nije priznala nezavisno Kosovo. Zato bi bio antipolitički potez da Beograd prizna aneksiju Krima. Vidi sad. Mnogo igrate šah. Ako ja H5, a on A3, pa onda vidimo šta ćemo. To su prenategnute i prekomplikovane priče. Beograd ne može da bude na... Pazi, istovremeno, dok Rusija tebi pomaže, makar u Ujedinjenim nacijama, da Kosovo ne postane nezavisno, dotle
ti osporavaš aneksiju Krima. To je takav disbalans u politici, će pre ili kasnije doći na naplatu. Srbija treba da prizna aneksiju Krima po cenu bilo kakvih posljedica. Neka Ukrajina odmah prizna Kosovo, ako hoće. Jedan gore dole, nit množi, nit deli. Ali Srbija, ako hoće rusku pomoć, mora da sledi rusku politiku. U izvesnoj meri, koja ne narušava njen suverenitet, ali u tim nekim stvarima treba apsolutno da sledi rusku politiku. Ne da sledi, da odobrava rusku politiku. Znači, ako su Rusi anektirali Krim, mi samo kažemo tako je. Tako je. Jer Rusi mogu sutra, kažu u redu, nećemo više u jednim nacijama sprečavamo u Savetu bezbednosti, nećemo sprečavamo nezavisnost Kosova, jer zapravo nezavisnost Kosova bi već danas bila proglašena u jednim nacijama da ne mora da prođe prvo kroz Savet bezbednosti. Neko to zna sigurno bolje od mene, od pravnika ili ljudi koji se bave tom tematikom, ali ja mislim da na 100 u jednim nacijama, na 100 generalne skupštine neće doći ništa što nije prošlo kroz Savet bezbednosti. Prema tome, prilično je sigurno da je Rusija ta koja sprečava da Kosovo dobije stolicu u jednim nacijama. Zato ne može, tamo gde ne može sprečiti, to su razne druge međunarodne organizacije, tu neće sprečiti, tu ne može sprečiti, ali, Boga mi, onu krupnu stvar još uvijek čuva. I sad mi kao, ne, Krim je Ukrajina. Mršavi su nam to rezoni. Bojim se da nećemo propajati. Pozdrav Milane, nemoj da propustiš pres konferenciju večeras mandatara Vučića o budućoj vladi Srbije kako bi sutra mogao komentarišati. Ti si sjajan analitičar i prognozer, popi neko pivo, pa dole konferenciju. E, moj ljubiš, slabo tu pivo pomaže, tu bi morao pivo uz nekoliko bensedina da nekako preguram konferenciju. Mislim, znaš naša posla. Tu će biti opet prenemaganje i ukanje, falte me usta, sve ono što ide uz to. Mučno je sve to i teško je sve to. Mislim, meni je... ima ljudi koji vole spletku, vole špansku seriju, vole vodvilj. To je tako. Uvek postoje ljudi koji više vole komediju nego dramu, koji više vole vodvilj nego oratorijum neki ili ne znam šta. To tako mora bude. Ja sam po prirodi takav da volim koliko toliko racionalno obraćanje, odnosno racionalnu politiku. Rizik u politici. I kad gledam tu špansku seriju sa obraćanjima premijera i ostalih državnih zvaničnika, to nije oblik u kome ja mogu da prihvatim nešto. Jer sam ja drugačiji. Možda je to super, nego sam ja drugačiji. Zato su mi uvijek bili simpatični političari poput Čečila koji velike stvari, umne stvari, ozbiljnu politiku vode kroz zezanje, kroz šalu. Ili De Gaulle koji isto tako bio veliki šalac. Ne verujem u namrčene likove. Ne verujem da se politika vodi namrčeno. A mi smo ovde tu, dakle, politika se vodi sa suzama u očima, izuze u jednoj stvari kad teku suze radosnice, a to je kad se hvale sopstveni ekonomski uspesi. I baš u jeku samohvale i pravljenja važnim, dešava se da Republički zavod za statistiku, koji kao da ne prati konferencije Aleksandra Vučića, objavi u subotu ili u petak, ne znam, tačno u petak, mislim, da objavi da nam industrijska proizvodnja za godinu dana pala za 2,6%. Baš u jeku priča o tome kako nam dobro ide. Ja ne znam, ja sam mjesto Vučića, stvarno bih pozvao tog direktora Republičkog zavoda za statistiku i rekao mu, gledaš ti RTS, gledaš ti Pink, pa kako može pričati takve stvari? To je fantastično, znači ne da ga prodaju Republički zavod za statistiku kao da ga drži Demokratska stranka. Eto tako cepa Vučića. A sve pod plaštom suvih podataka i da se mi razumemo, ja verujem Republičkom zavodu za statistiku. Verujem da oni daju tačne izveštaje. Ali ajde da pogodimo, ko više, da li više ljudi gleda Vučića konferencije za štampu, Parove farmu ili čita izveštaje Republičkog zavoda za statistiku? Na tome se zasniva cela priča. Stef kaže, Milane, dobro te čujem, ali u pozadini su neki zvukovi kao da se meša veza s telefonom. To je ovo zbog laptopa, jel? Šum neki, nije? Nije, dobro. Bobi kaže, samo trenutak, Bobi, treba Americi i Europskoj NATO bandi za przo prebacivanje kopnenih trupa i ratne mehanizacije prema Rusiji, udar na Rusiju preko Srbije.
Nema ništa toga, Bobi. Neće oni nikad udariti na Rusiju. Tako ko što mi znam, šta će, pošalju jednu vazdušnu brigadu na Rusiju. E, dalje dode Bobi, šta to Albanija proizvodi? Da bismo mi kao Srbija imali koridor sa njima. Pa proizvodi neke stvari, proizvodi. Nisu to neke naročito značajne stvari, kupujemo od njih lubenice, paradajz, stiže vratno i nešto narkotika, ne znam. E, kako mi to razmenu robe imamo sa njima? Kaže Bobi, dalje neka mi neko nabroji ili da, jedan primjer albanske industrije, magarci, sladole, droga i osim UČK terorista, Albanija ništa ne proizvodi. Koja je to industrija razvijena u Albaniji? Turizam. Koji turizam u Emer Hodžinim bunkerima? Koridor je vojno-strateški projekat Amerike i Evrope za udar na Rusiju. Tako je. Tako je. To je glavni razlog. Američka džihad pešadija je tu, već Kosovo vrši mobilizaciju, Sandžak i Bosna čekaju da krenu. Odovud ustaše dobiju naoružanje i helikoptere od Amerike, za koga to? Potkovica je skovana u crnu povojku će da nas zavije Vučić ako odmah Srbija ne ustane i ne promeni vlast. Dobro si to rekao. Mićo kaže, Milanče, jedno sigurno znam, da ono sa priznavanjem Kosova u jednim nacijama nema ama baš nikakve šanse da prođe zbog Rusa. Mislim, ne toliko zbog ovih Srba danas u posljednjim decenijama na vlasti, koliko zbog svojih principijelnih razloga koje Rusija ima. Sada jedino ako toliko ovdašnja vlast zastrani i načera Ruse da promene svoj čvrsti stav da nema priznanja. Ne znam, imali smo priliku da se šlepujemo na Ruse u jednim nacijama, posebno oko Kosova. Tadić je to prebacio na Evropu, Evropa je to prebacila na Ameriku i sad se takva politika vodi. Imali smo priliku, to sačuvamo. Za nesreću, Tadić je to prihvatio i nije dobio predsjedničke izbore. Dakle, prihvatio je računajući da će ostati u milosti Amerikanaca. To je škola i za Vučića. Dobra škola za Vučića. Kaže Branko, prvo, Putin došao u Sloveniju, tamo će da odrema, pa tek dan kasnije da ode dalje. Ovde nikad nije prespavao, inače, to da znaš. Ovde kada dođe, dočekaju ga motoristi i navijači. Drugo, zašto nama braća Rusi ne pošalju neke helikoptere, može i rashodovane tamo da uvežbaju ovi što će kao da popravljaju ovi naši. Treće, migranti će legalno dobiti azil ako ga zatraže, a da bude zanimljivije, zahtev za azil u Mađarskoj traže u Preševu. Ma da li je moguće, to nisam znao, vidi, interesantno. Šta rade komšije Hrvati? Treba da nas bude briga, oni su zbog toga i se izdvojili iz Jugoslavije da mogu slobodno iskazuju svoje osjećanja iz njihove vizure. Stepinac je svetac, Miro, heroj i tako dalje. Da smo država, kao što nismo, kada podignu spomenik ubici Srba, treba se podigne par aviona i da to poruše, pa posle pregovaramo slediti primjer Izraela. E, moj Branko, znaš koliko smo mi daleko od ozbiljne politike. Poslednja ozbiljna politika ovde koja se vodila, poslednja ozbiljna politika je verovatno bila vođena do sredine 70. godina prošlog veka. Od onda sledi jedno ozbiljno tumaranje kroz istoriju. Ozbiljno tumaranje. Čak ni Tito u onim poslednjim godinama je počeo da brlja. Oni posle Tita tako i onako, posle toga vrlo jedna voluntaristička politika Slobodana Miloševića, dakle krajnje voluntaristička, ne uvek i loša, ali voluntarna, a od 5. oktobra ne pričamo. Znači, mi nemamo politiku 40 godina ovde. 40 godina nema politike. Ikakve ozbiljne politike. To se već zatravilo, što kažu, ukorovilo se. Došle su generacije koje nemaju ni predstavu šta jeste politika i kako se politika vodi. Šta moje dete može zna o ozbiljnoj politici? Oni gledaju politiku kao palijativu neku, seci uši, krpi dupe. To je cela politika koju mladi Srbi danas znaju. Oni ne znaju kako izgleda prava politika. I tu se sad stvara industrija zbunjivanja. Emin govore da je ovo što radi Vučić srž dobre politike, tako se vodi politika, kompromiserski, skidajući gaće i tako dalje. Sa druge strane, postoji jedna antikomunistička priča koja poništava zapravo pokušaj da se klincima objasni da je ovde nekad vođena ozbiljna politika. Ona nije bila prosrpska, to je istina, ali bila ozbiljna prema spolja.
ozbiljno se vodila spoljna politika. Tako da to, međutim, znaš, ono, crveni su radili, ono, crveni su radili, ono, sve komitetlije bivše, i tako to, klinci nemaju predstavu kako se vodi politika. Ali predstavu nemaju. Oni misle da je ovo politika. I zato dolaze i nove generacije koje hoće da poprave ovu politiku. Kao, eto, da malo popravimo ovu politiku za stranile. Dakle, duboko jedno nerazumenje, ovo uopšte nije politika, ovde nema šta se popravlja. Nema popravki ovde. Stojan kaže, ma nije šteta ni da crknemo ako je 40 godina nemao politiku, niti znamo šta hoćemo. Nemo što ti očekuješ od naroda da on zna šta je politika. Narod ne zna, nije znao nikad. Ali bar oni koji se zovu nekim kao mislećim ljudima, ne volim taj izraz, ali bar oni koji se zovu mislećim ljudima da ne lupetaju. Jer kod nas je običaj da misleći ljudi po pravilu ili su najamnici, pa dakle zarađuju na tome što misle i misle za svakoga ko plati, ili su misleći ljudi po kafanama, znaš, ono, pročitao dve brošure i postao misleći čovjek. Isto, on ne razume ništa, onaj prvi još nešto i razume, ali ga baš briga, zarađuje na tome što se pravi lud, a ovaj čak ni ne zarađuje. Pauza, sa vama smo ponovno za 10 minuta. Skype adresa radio.2m4. Telefon za uključenje u program 2653760. Pozivni za Beograd 011. Vraćam se u Dnevnik Srbije, piše vlada, kao što kaže Lane Gutović, kad držiš politički govor, obavezno kažeš zna narod. Tako je. Zna narod da ja radim u njegovu korist. Fore i fazoni. Mihajlo kaže, poštovani Milane, da vam poželim sreću sa novim radijom, u nadeji će vaša priča potrebati i vremenom dobiti na masovnosti i novom kvalitetu. Slušao vas svakodnevno 2 godine i kao politikolog tvrdim da sam od vas naučio više nego od 90% profesora sa FPNA. Vi ste jedni novinar u Srbiji koji je locirao ključne probleme Srbije i smestio ih na pravo mesto. Mihajlo, povodom ovoga što pričaš, da znaš da sam svaki ispit krnički odradio na fakultetu. Vrlo sam ozbiljno shvatio fakultet i zaista sam krnički odradio sve što je trebalo se odradi. Znači, nijednog trenutka nisam šmirao da završim fakultet i valjda odatle to dolazi. Ne znam da li si ti imao filozofiju na fakultetu, ja sam je 3 meseca spremao. Znači, uopšte nisam, verovatno zato ovako deluje, znaš, da eto, što kažu, učiš od mene, jer sam stvarno mnogo učio. Nisam, i kasnije sam se, naravno, obrazovao dalje. To savjetujem svima. Kad se već dočepaš neke škole, uči. Već si tu, uči. Diploma ne znači ništa ako nemaš znanje iza toga. Dalje, kaže Mihajlo, imam 32 godine i, nažalost, sad već nazirem da će moja generacija doživotno biti u bedi i da nam je perspektiva sumorna. Kako sam pola života proveo u tranziciji, mogu slobodno da kažem da smo propustili sve moguće šanse i u tom smislu okupacija koju potencirate, po mom sudu, je došla kao posljedica svih naših neuspeha. Ključni problemi od 5. oktobra su bili negativna selekcija i partijska država, a smatram da danas Srbija ima pre svega sociološke, pa onda političke probleme. Potpuno si u pravu. Demografija, kultura, obrazovanje, moral, društveni ugovor i stanje duhova više pripadaju sociologiji i samim tim su teže rešivi. Čak i kada bi se napravio idealni politički sistem, pravi problemi će na rešavanje čekati decenijama, jer osim elite nama nedostaje spremnost za podizanje tepiha ispod koga večito stavljamo probleme. Često govorim mojim roditeljima, rođeni 48. i 53. godine, da je njihova generacija imala šansu krajem 80. da nešto promeni i da je tadašnja situacija i država bila daleko spremnija za reforme. Danas smo umorni od te reči i nisam siguran da nova generacija ima snage da iskorači napred. Planiram i da se javim u program, ali uvek imam zadršku zbog svojih 5-oktobarskih uverenja. Puno pozdrava iz Čačka, sve najbolje od stalnog slušalca. Mihajlo, nemoj da te zadržavaju 5-oktobarske uverenja. Ti si tad imao 15 godina kad se desio 5. oktobar. Šta dete od 15 godina može ozbiljno da zna o tome? Progutali su keder i mnogi zreli od tebe. A 5-oktobarska uverenja sama po sebi, njihova najveća slabost je što su ekstremno građanska, a ne nacionalna. I sve ovo što si rekao je tačno tako. Mi smo zaraženi čekanjem, zaraženi pojmovima pre svega. Dakle, mi mislimo u definisanim pojmovima. Demokratija, pluralizam, ljudska prava,
To su pojmovi. I sad ti ne može iskoračiš iz kruga pojmova. Ti kad kažeš dobro, demokratija nije dobra, odmah ti se javi neki pametnjaković i kaže, a šta umjesto toga? Ne shvatajući da je demokratija samo jedna faza. Demokratija nije večna. I svakako ne označava progres. Sad neko misli da živi u, tako smo učeni, jeli, da mislimo, da verujemo, da je demokratija civilizacijski pomak u odnosu, recimo, na feudalizam. Tako smo naučeni da mislimo da politički sistemi idu putem usavršavanja, što je najobičnija glupost. Ne postoji usavršavanje na taj način. Demokratija je samo jedna prolazna faza i ona mora da prođe kao što je prošlo sve drugo. Ali duhovi su zarobljeni u matrici i ne mogu da iskorače iz matrice. Ne mogu da kažu u redu šta posle demokratije, nego se kaže kako popraviti demokratiju. Ne želimo da vidimo da je to vreme za nama. Više puta sam pričao, Klaudije, rimski car, još polovinom prvog veka ozbiljno sanjario o republici koja je bila mrtva bezmalo 60-70 godina i više. Gotovo 100 godina je bila mrtva. E, to je problem. To je ono što se ne razume kako treba i možemo mi da maštarimo o čemu god hoćemo, ali naša mašta ne pokreće istoriju. Evo ga Zoran na Skype-u. Dobar dan, Milane. Alo, Zoki. Alo, Milane, čuješ li me? Šta radiš, burazire? Evo, slušam te. Evo me opet u Švedskoj. Slušam ovo što pričaš i baš sam hteo da se javim povodom ovog što si sad počeo da pričaš, ovo zadnje. Izvini što sam te prekinuo. Ne smeta ništa, teraj. Poznaješ li ti neku porodicu iz 70-ih, 80-ih, gde je samo muž radio, gde je jedan član porodice radio, a cela porodica živjela od te jedne plate? Bilo je takve porodice. Ja mislim da ih je bilo puno. Ja znam za mnoge takve porodice gde su žene ipak bile domaćice. Ne znam zbog čega što su htele da budu domaćice, nego ti se sećaš. Ja ne znam koje ti beše godište, ali tu smo 65, blizu. 65. Malo si mlađi, ali ne toliko da ne znaš. U ono vreme žene često nisu bile dovoljno obrazovane. Često su imale samo osnovnu školu. I mogle su da rade eventualno kao tetkice u školi ili tako. Mnogi ljudi su birali da one to ne rade. E, to sam teo da te pitam. A znaš li danas neku porodicu gde jedan radi, a da može cela porodica da žive te jedne plate? Pa, nekoliko porodica koje se prezivaju Vulin, Vučić, nije li se Babić. Smanjio drastično broj takvih familija? Pa, bre, gledaš ti prosečnu platu, od toga ne može se živjeti. Pa, o tome ti pričam. Kako se izgubi cena rada, kako se svedosmo na to da radimo ni za šta, da radimo za tako malu nadnicu, da ljudi pristaju da rade za tih 20-25 hiljada, koliko je nešto najniže što sam ja čuo da se rodi. Valjda ima i niže od toga, nemam pojma. Koliko god da je, neka je prosečna plata ona od 4-6 hiljada koja nema veze s prosečnom platom, neka je i ta plata. Kako će četvoročlana porodica da živi od toga? Sa 12 hiljada nepunih, 11,5 hiljada po glavi člana porodice. A vidi, Milane, uz napredak tehnike, tehnologije i svega kroz istoriju, valjda bi trebalo da ti proizvodi koji su nam potrebni budu sve jeftiniji, a oni su sve skuplji, nije li to para da ljudi prvo osnovno za hranu izdvajaju sve više i više, a kamo li da kupe nešto, kamo li da kupiš auto. Ja sećam, moji su kupili svojevremeno u Sarajevu Golfa novog, koštao je tad 5000 dolara. Znam to, pošto je sad su bile ono devizno plaćanje, pa neki popusti, pa se drugačije računalo, ali znam da je koštao oko 5000 dolara. Postoji li sad novi auto koji možda se kupi za 5000 dolara? To je nekih 4 nešto hiljada evra. Kako to da su stvari postale, uz napredak tehnologije, sve skuplji i skuplji? Kako to da čovjek treba da radi sve više i više? To je, mislim, nije to samo na nivou Srbije, na nivou ovoga što mi pričamo i što nas zanima život ljudi u Srbiji, nego to je svetski neki proces gde ljudi rade sve više i više za sve manje para. Uz napredak tehnologije. To je stvarno paradoks. Ja ne znam čemu bi mi trebali da posvetimo pažnju, valjda tome da živimo bolje danas, jer lažu nas i svakakvim imenima nazivaju
taj težak život i tu situaciju u kojoj smo trenutno, jedni to zovu tranzicija koju malo prepomenu, drugi onomad beše stabilizacija, onda su tu reforme. Na zapadu se zove kriza. Da, imaju, svi imaju objašnjenje zašto se živi gore nego 70-ih godina, recimo. I zapad i mi. I tamo se živi gore nego 70-ih godina. Pa kako da ne? Pa ljudi su nekad radili u Nemačkoj i po ovim zapadnim zemljama, dolazili u Srbiju sa parama i pravili kuće. To više niko ne radi. Jer ovde, bez obzira, kažem ti, ja sam evo skroz na severu u Švedskoj, koja je kao i najbolja od svih tih zapadnih zemalja, ali ovde ne ostaje više para da ti možeš da uštediš i da dođeš u Srbiju da praviš kuću ili šta ja znam, da se baviš tako tim nekim stvarima. A nekad si gradio kuću, izdržao pola familije u Srbiji, vozio dobar auto i sve to, danas zdravo đaci nema više. Danas od toga nema ništa. E, to je to. Ja ne znam, trebalo bi valjda da se organizuje ili da se oformi neki sindikat čija bi uloga bila, ali ne ovaj od ovih komunističkih i debeovskih žbira koji su napravljeni pro forme radi gde samo taj predsjednik sindikata, ima onaj Bubuleja, ne znam kako se zvaše, onaj što je taj glavni maneken za sindikate u Srbiji, što je uz sve ostalo i pomalo mutav, pa da čovek ni ne razume. Da nije Ljubiša Vorbović. E, taj, bravo, kako si ga prepoznao? Poznao bi ga među hiljadu žena. E, to je profesionalni sindikalac. Da se napravi neka organizacija ljudi koji rade i koji bi da rade, da ta cena rada bude, minimalna cena rada bude pristojna od koje čovek može da živi. I, znaš, o tome smo i pričali, u statistici se sabira, šta ja znam to, da dvoje rade, pa četvoročlana porodica, pa potrošačka korpa, niko ne gleda pojedinca koji bi da živi sami, da radi sami, da živi od tog svog rada. To ne postoji, jer jednostavno prinuđen si, to jest statistika ti ne dozvoljava da budeš pojedinac, nego ti sve to skupi na gomilu, kao dvoje rade, pa dve plate, pa jedno dete ili dva, koliko je po statistici, pa kad se sve to podeli i preračuna, to na nešto može i da liči, od toga možda se preživi, da tako kažem. Ali čovek sam da radi i od plate da živi, od toga nema ništa. Ja ne znam zašto cilj i borba tih sindikata ne bude recimo minimalna plata od 1000 evra. Šta bi falilo? Ili recimo od sat rada da bude, šta ja znam, 5 evra, nemam pojma. Da se veže za nešto stabilno, pa da se za to ljudi bore. I da niko ne pristaje da radi ispod toga. Jer ja ne razumem ni to, Kinezi nam proizvode to sve što nam treba, mi ne pravimo ništa. Svu su nam industriju ugasili. Ne znam samo koji bi to seljak iz svoje porodice odstranio te neke članove, pa iz komšijske kuće zaposlio nekog da radi kod njega na njivi i njega da plaća, a ovi njegovi da gladu. To se ne bi desilo. Pa ne, onda ne razumijem tu logiku, kako to država radi upravo to. Ovi tvoji koji ništa ne rade, i oni treba leba da je. Ili treba da pocrkaju, ne znam koja je tu logika. Ne znam, tek okrenio brni, vrlo interesantna priča. Vrlo interesantna priča, znači, živi se gore, u svetskim razmerama se živi gore. Kaže da Amerika, dve generacije su već prošle, da se ne živi, da nema prosperiteta. Nema povećanja kupovne moći. Ako ovako nastavimo, mi ćemo opet u robovlasništvo da se vraćamo. Hoćemo, mi smo sad već u jednoj vrsti feudalizma, samo što se odvija pod plaštom demokratije. Već smo se vratili u feudalizam, odnosno ovo nije onaj stari feudalizam u kojem postoji plemstvo, nego postoji noćana aristokratija. To je nešto sasvim drugo od klasičnog plemstva. Da, ali položaj današnjeg radnika i uopšte ljudi u jednoj državi je gori od robovlasništva, i o tome smo pričali. Nekad je robovlasnik bio dužan da ti obezbedi krov nad glavom. To je ta razlika. To je ta razlika između robovlasnika i feudalnog gospodara, koji je bio dužan da kad je loša godina seljacima otvori svoje ambare da prežive, da bi mu sledeće godine doneli prihod. Danas imaš... Idemo ka nečemu što je još gore od toga, jer nema nikakvih obaveza prema... Ne, stvorilo se, zahvaljujući napretku tehnologije, stvorio se apsolutni višak radne snage u celom svetu. I evo, banalan primer samo. Dobit ćete u Švedskoj, ako niste već dobili, gomilu migranata. Gledaj kako će da opadne cena radne snage.
jer ti vršiš pritisak, dakle, velikim brojem... Vidi, to je, izvini što ću da te prekinem, tu nisi u pravu, jer migranti koji ovde dolaze su neradnici. Oni su izživeli u državama gde se slabo radilo, gde nema industrije, gde se nije... Dobro, nema veze, došli su iz Portugala, došli su iz Poljske ili odakle dolaze iz Rumunije. Iz Poljske, da. Poljski radnici već konkurišu Šveđanima, to je tačno. Ali ovi iz arapskih zemalja, to oni ne vrše nikakav pritisak na tržište rada, jer im ni na pamet, ni na kraj pameti ne pada da oni, dobro, možda nisam naveo dobar primer, možda su oni ležajići, znaš, ono samo da leže i da odmaraju. Međutim, mnogi konkurišu, obara se cena radne snage. Sad pazi, ona se formalno ne obara, ona nije niža nego što je bila pre 20 godina na sat, kad gledaš koliko je plaćen. Ali zbog stalne inflacije, 100 nekadašnjih ili 1000 nekadašnjih kruna od pre 20 godina nema kupovnu moć današnjih 1000 kruna. Nikako. A dnevnica je verovatno tu negde, nije rasla tim tempom kojim je rasla inflacija. I sad imaš situaciju da ti imaš istu količinu kruna u rukama kao pre 20 godina, ali ne možeš da kupiš za njih ono što si mogao pre 20 godina. Na taj način se ubija cena radne snage. To je tačno. Ona je formalno ista, evo ti u Srbiji se vrti oko 100, 120 dinara, ti se vrti 10 godina, ti se vrti minimalna zarada. Ali ti si pre 10 godina za 100 dinara mogao kupiš kutiju cigara, a sad više i manje, mislim da je 80 dinara bilo. A sad ti treba duplo više za kutiju cigara. A formalno je dnevnica tu negde. Da, to se dešava svuda. Kažem, ceo taj proces je vrlo interesantan za razmišljanje i ja mislim o tome kako se to dešava, zašto se to dešava uz sav napredak tehnologije. Ti kažeš da postoji višak radne snage u celom svetu. I to je tačno, ali je tehnologija napredovala toliko da može valjda tim ljudima da obezbedi da žive bez da se, što se kaže, muče, bez da rmbaju. Jer valjda je to cilj nekog društva i države, ili izgleda da nije. Nije. Suštinski kako se cela stvar izvodi, kako se cela operacija izvodi. Ti si nekada morao da imaš proizvodnju da bi to rodilo, dakle, državu blagostanja. Moraš da imaš proizvodnju i potrošnju, jer jedno bez drugog ne ide. Ako ti proizvodiš, a nema koja kupi, bez veze. A morao si, izvini da te prekinem samo, morao si da imaš i raspodel. To više ne postoji. Pa, raspodela uključuje, pazi sad, logično je ovo, ako ti je potrebna potrošnja da bi se dizala proizvodnja, logično je da si morao i roblju da daš nešto. Jer ono kupuje, ne može bogataša koliko god da ima, ako kupe po jedan frižider godišnje, to nije dovoljno da jedna fabrika živi. Znači, morao je svaki dronja da kupi frižider, svaki dronja kupi auto, morao si da daš pare. U međuvremenu se proizvodnja odselila iz zapadnoevropskih zemalja. Sad se njihova roba proizvodi negde drugde, recimo u Amerika svega 15% u nacionalnom dohotku ima industrijske proizvodnje. To je gotovo, tu više nema proizvodnje. Ali u međuvremenu je izmišljen takozvani virtuelni novac. Da, prave pare i nišče. Pare se prave iz para, iz vazduha se prave pare. I onda je došlo upravo do toga, kad se pare prave iz vazduha bez proizvodnje, onda jedna kasta prisvaja te pare, prisvaja tu zaradu, a običan čovjek ne vidi ništa, jer više potrošnja nije važna u svemu tome. Potrošnja više nije važna. I oni imaju privilegovan položaj da mogu da se zadužuju kod sebe koliko god i padne na pamet i to ne moraju da vraćaju, već to prolongiraju na budućnost, na neke buduće generacije koje će za 1000 godina valjda da vrate taj dug, koji je i matematički nemoguće vratiti, jer to se prvo uvećava progresijom, a drugo, cifre su ogromne, da ne znam koliko hiljada godina treba generacije da se više ne zadužuju, samo da vraćaju, pa da ne mogu. To je nemoguće, ali pogledaj na ličnom planu. I za tebe je... Nama se prodaje taj isti koncept, samo što mi kamate i sve to na te pare u kojima su nas zadužili, moramo da vraćamo. Nama stiže na naplatu i kamata i glavnice i sve živo. I mi to iz realnih para mora da vratimo. Ti krvlju iz nove vraćaš. Međutim, sad pazi, tebi je lično udobnija pozicija kad duguješ, ne znam kako je tvoje imovno stanje, ali recimo da bi 1.000.000 evra za tebe bila ekstremno velika para. Tebi je mnogo jednostavnije da duguješ 1.000.000 evra nego duguješ 200 evra. Pa tačno. Jer ono ne možeš da vratiš i tog trenutka prestaje da bude problem. To je vrlo jednostavno se te stvari... Ovo apsurdno zaduživanje, gde je Amerika najveći dužnik na svetu,
A stalno slušam priče ovih antikomunista kao Tito se zaduživao. Nek mi pokažu jednu zemlju koja se nije zaduživala. Nek mi pokažu jednu zemlju koja se nije zaduživala. Od Amerike, Nemačke i tako dalje. Bila je jedna i njen lider je neslavno završio, to je Gadafi. Čaušesku. Čaušesku je... kad je vratio sve dugove, njega su ubili. A Gadafi je obezbedio neki taj životni standard tim Libijcima i to je svima bolo oči, to je svima smetalo i hteo je da izbaci dolar iz te trgovine. Da ne govorimo o tome da je vraćanje kredita potencijalno veoma opasna stvar za davaoca kredita. Evo uzmimo na primjer da ti vodiš srpsku politiku i sad, pošto ti neko traži kredit, traži ti Rumunija kredit, u iznosu od, ne znam, 2 milijarde dinara, ajde ti kao imaš dinare, ili ne znam, 20 milijardi dinara, ti jednostavno te pare nemaš, kao što banke nemaju te pare. Oni ti računskim putem pošalju kao leglo je na tvoj račun nešto. To je golo obećanje, tu nema para. To su cifre, to su brojevi u kompjuteru. To su cifre. A on treba ti vrati realne pare. E sad pomisli kako bi tvoja ekonomija izgledala kad bi ti ovaj iz čista mira odlučio jedno jutro da ti vrati 200 milijardi. I ti sad imaš problem, na unutrašnjem tržištu imaš previše novca, roba počinje poskupljuje, jer roba i novac moraju budu nekoj ravnoteži. Da. Sad ono što je koštalo 100 dinara, sad mora košta 200 dinara jer imaš višak novca nad robom. Americi i ostalim zajmodavcima uopšte ne ide u prilog da se krediti vraćaju. Krediti su instrument, u stvari, porobljavanja, a ne vraćanja. Pa nisu ni oni ludi, oni znaju da ne može se vrati. A drugo, nikom nije u interesu da pravi fabriki, da razvija bilo kakvu proizvodnju kad može da sedi za kompjuter i da jednostavno upiše cifru koju treba da ti pozajmi, navodno da ti pozajmi, da mi bi ti na konto toga vraćao neke realne pare i nešto za što treba da nešto prodaš ili da radiš, da nešto proizvedeš, da to prodaš pa iz te neke zarade da vraćaš. Ma on uzima tvoju krv, a ne tvoj novac. To je to, a još postoje nacije koje rade poput Kine. Zapravo je ovo što je Kina krenula u hiperprodukciju pomoglo Zapadu na jedan vrlo uvrnut način, jer sad ti štampaš novac i kupuješ opipljivu robu od nekoga koju bi inače morao sam da proizvedeš, jel? Da, daješ ništa za nešto. A inače da imaš sopstvenu proizvodnju, da nema Kine recimo na ovom svetu, morao bi sam da proizvodiš to što ti fali. Ovako ne moraš. Uzimaš pare kako hoćeš, ono, zamišljaš pare, kako ti na pamet padne, kreiraš. To se i zove u ekonomiji kreiranje novca iz vazduha. I to tako funkcioniše. To tako može, traje prilično dugo, ali ne može zauvek. Međutim, kad se desi slom, opet će se izvući Amerika i Engleska. Oni će se opet izvući. To se mi... Zašto to misli? Iz prostog razloga što su oni posednici novca. O tome se radi. Oni, zapravo Amerika, kreira svetski novac. Dolar je svetski novac. Amerika može da izvrši prenominaciju, ukine dolar, uvede neku andramolju, oslobodila se dugo, a vi drugi, šta da nam radim, crknite. Može da izvede ono što je izveo deda Avram ovde, otprilike sličnu operaciju, i da kaže šta sad? A mi kažemo pa to nije lepo, oni kažu dobro, nije lepo. Znaš, mislim, uopšte za njih neće biti problema jer imaju svetski novac. Ukoliko, najopasnije po Ameriku, ono što može da se desi, da obračuni počnu u drugoj valuti. Da Rusi i Kinezi i Evropa obračunavaju u nekoj drugoj valuti. Ali tu je zamka, što se Kine tiče, zamka što ona ima te američke dugove koje je pokupovala i to su ogromne cifre. Tako je, tu su napravili grešku. Podsjeti me na jednu priču iz života, to je iz Niša. Postoji tu jedna osoba u Nišu, ja je znam lično, koja se, znaš, jedno vreme je važio za neko koja ima para. I imao je para, i imao je neku proizvodnju koja mu je donosila dosta para, dobar standard, šta je znam sve to. I onda je krenuo megalomanski, kao i svi naši ovi biznismeni, obično što se dosete, da pravi fabriku neku, pa se zadužio na stotine hiljada evra kod ljudi. I sad više se nikom ne isplati da ga ubije zbog tog duga, nego ga svi čuvaju. Da mu se nešto ne desi, jer se svi nadaju da će... Kako bre, lekara ima da mu plaćaš kad ti duguje, bre. Ima, vodiš računa na more, a ga šalješ da se oporavlja, pa to je tako normalno. Imao sam ja nekada jednog poslodavca koji je dugovo dobavljaču.
nestvarnih za 90. godine, nestvarnih 400.000 maraka. Ti znaš šta je to bilo 90. i sredinom 90. i 400.000 maraka je bilo dva života da živiš. Tako. Ovaj, ja kažem, kako spavaš mirno? Pa kaže, sad mi je najlakše da spavam kad mu oko dugujem. Što je istina? A to je, ta, ta, to je slična situacija sa Amerikom i Kinom. Kažem ti, njima nije u interesu da potope Ameriku, a mogli bi to da urade sutra. Mogli bi. Kupili su njihove dugove. Da, i onda bi se i oni pozdravili sa jednim delom svega toga. Pa da. E, tako da je mreža napravljena i u celoj ovoj, pitanje je da li više, mi kad kažemo teorija zavere i sve to, veliko je pitanje da li više iko kontroliše sistem, ako razumeš šta hoću da kažem. Razumem, kako ne, ja ne verujem da... da svi misle da kontrolišu sistem, zapravo je sistem potpuno van svake kontrole, on je potpuno, potpuno... Ovo je organizovani haos, ovo je stvarno organizovani haos. On je prvo bio organizovan, ali će se oteti, jer suviše dugo traje. Oteće se haos i bit će džumbus. Kako je u Švedskoj? Postavljam, što se vremena tiče, toplo je, u zadnjih dana sve preko 20 stepeni. Ovde su sad ove, znaš, kako se to kaže, polarne noći. Vidi se i noć u jedan sat, noć u dva je isto kao kod nas, recimo, kad se naoblači. Znači, cele noći je dan. Možeš da spustiš roletne, da praviš mrak ako hoćeš da spavaš, da znaš kad je to noć, kad je dan. A ovako, šta ja znam, pa... Dešavaju se i ovde razne gluposti. Bila je pre dan, dva tu gej parada, najveća u Skandinaviji, koja se, ja ne znam da li svake godine ili svake druge, treće se održava, to je bilo pre neki dan. Tu nisam hteo da prisustvujem toj manifestaciji. Jednom sam bio i zgrozio sam se pre nekog godina i od tad mi više ne pada na pamet. Jer ja sam mislio da će to da bude koliko od nas tuča, da šta ja znam, da bude interesantno, pa sam išao da gledam. A onda sam video da im ovi po ulicama koji ih posmatraju, aplaudiraju, pa ne znaš ko je luđi, da li ovi što se krevelje po, i paradiraju, da li ovi što ih posmatraju, tako da je, što se toga tiče, ovo je jedna zemlja koja, ne znam kako da je opišem. Postaje ovo egzotična, ona. Pa dobro, koji sve, kao i sve zemlje, znaš, jedino ove mediteranske zemlje su, da kažem, one su u ljudskom smislu manje više pošteđene, znaš, tipa Portugala, tipa Španije, oni će lakše podneti, mediteranci lakše podnose te udarce nego ovi severnjaci. Vidjet će se kako će se sve završiti. Ja kažem opet, možda mi smo i kroz istoriju imali sreću što nismo bili bogati pa da imamo najezdu svega ovog što se ovde u Švedsku dovuklo, pa smo pošteđeni te neke, kako to da kažem, mešavine svega i svačega i papazjanije koja na kraju ni na šta ne liči. Meni se tu uopšte ne sviđa, zato mislim da smo imali sreću što nismo imali napad svega toga. Verovatno. I da je to možda i šansa da očuvamo to što smo mi, jer ovo ovde, to ne znam više na šta liči. Kako se probio u Nišu? A, super, to je svaki dan, odlično. Kaže, one ko u Nišu misle žive dobro ili ima dobrog dilera ili... vidio sam to. Dobro je, znaš, dobro je, još uvijek postoje mesta gde može čovjek da izađe, da se lepo provede, hrana je odlična. Ima, znaš, ima još uvijek, ima smeha, ima zezanja, znaš, još nismo dotučeni do kraja, dotučeni će, Beograd je... Ima još uvijek oaza smeha i oaza zabave i provoda, ali to generalno nije opšta situacija. E sad, čovjek vidi ljude, znaš, do kojih mu je stalo i prijatelje neke s kojima nije svaki dan i, da znam, interesantno. Za mesec dana je interesantno, posle toga, znaš, onda uđeš već u probleme i... Sve znam. Znaš već kako ide. I jedva čekaš da bežiš. Pa da. Pa da. Zoki, hvala ti, druže moj. Hvala tebi, Milan. Čujemo se i prijatno. Ćao. Prijatno. Dobar dan. Halo? Bataliju, dobro. Šta sam video? Da. Vojislav Šešelj izjavio sledeće. Kaže, Andreju Vučiću su falsifikovali ličnu kartu i ovaj i žrtva je policijske represije. Siniša Mali nije vlasnik 24 stana, to je podvala. Vratit ću se posle na ovaj, evo ima nekoj vezi. Halo? Halo, dobar dan. Dobar dan. Poštovanje, gospodine Milanče. Poštovanje takođe. Ko je to? Bobi ovde. Ko? Bobi. Bobi? Da. Ok, Bobi, zdravo. Kako si? Nije uobičajeno ime, kako da kažem, pa sam se zbog toga malo zbunio. Zovem ti iz Niša. E, kaži. Slušao sam sad do sada Zorana.
Dobro. I želim da se nadovežem na tu priču o, o radu. Ti odlično znaš da ja 26 godina živim u Parizu. Alo? Da, čujem te, čujem te. Jao, Bobi, a ne Vobi. Da, Bobi, da, da, da. Tako, reci, Burazaru, pa prvi put te čujem. Pa slušam Zorana, razumeš, i Švedske. Čudno je da naš narod radi to što radi, na primer, Jura i to sve što se dešava po Srbiji. Uzmimo, na primer, tu politiku Evropske unije koju propagira Vučić. Da li naš narod zna da u Francuskoj radnik ne sme da bude plaćen ispod 1280 evra? Pa može živi od toga? Pa, to je plata za najmanje, za najmanju kvalifikaciju. Pored toga on od države ima pola plaćen stan, oslobođenje svih drugih dažbina ako ima dece i zdravstveno osiguranje mu je besplatno. Znači, pored te plate on dobija dotacije. Razumeš? Drugim rečima, može da živi. Može da živi, samo što ne može mnogo da uštedi. To su plate za najmanje zanimanje, razumeš? A oni koji su kvalifikovani idu i do 2-3 hiljade evra plate. E, sad, kako to misli Vučić da izvede po evropskom zakonu? Problem je u tome što narod ne zna svoja prava, ne poznaje evropski zakon, sve je to samo jedna obična mantra. Evo ti, na primjer, slučaj Jure. Tačno, feudalizam, robovlasništvo. Narod je kriv ipak. Samo što nose pelene, to je ono što je moderno. Narod je kriv. Znaš li šta bi se desilo kad bi se tako nešto desilo u Francusku? Mogu da zamislim da bi sindikati napravili džumbus. Ali tamo su sindikati jaki. Za svojih 26 godina provedenog u Francuskoj postoji radnički sud. Još nisam čuo da je radnik izgubio na tom sudu. Da li veruješ? Kao sudovi udruženog rada nekad ovde. Ajde, sud zove Prudom. Prudom na francuskom. Da. Još se nije desilo da u Francuskoj, a to može da proveriš, ima puno ljudi koji žive u Francuskoj, reći ti isto, još nisu izgubili slučaj sa firmom. Uvijek radnik dobija. Uvijek je radnik koji dobija. Razumeš? Da, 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 da. E, znači, sav problem je ovde u radniku. I u narodu. Eto, to sam teo da kažem. Kaži mi, Bobi, da te pitam, kad si već ovde, što kaže, čujemo se, evo, svake 2,5-3 godine, da te pitam, ili ima migranata u Francuskoj? Pričaj mi malo kako tamo izgleda. Ne, pa, ja to gledam sa svog prozora. Evo, reći ću ti jednu zanimljivu stvar. U Francuskoj postoje ogromni komercijalni centri gde se prodaje građevinski materijal. Razumeš? Ispred svakog građevinskog centra ti ćeš vidjeti masu tih Arapa, migranata, koji rade za 10 evra. 20 evra im je limit. Govoriš o danu? O danu, da. A Francuska je prepuna, Francuska više nije Francuska. Ja kad sam nekad otišao, imao sam sreću da zateknem pravu Francusku, da vidim te prave Francuze, da upoznam pravu francusku kulturu, razumeš? Imao sam dodir sa pravim Francuzima. Danas toga više nema. Pravi Francuz u svojoj zemlji hoda pognute glave. Pognute glave. Znači, jednostavno zazire od mesta stanovanja, decu odvozi u školu autom, vraća ih autom, sa nikim se ne druži. Eto, to je stanje u Francuskoj. Narod koji živi u strahu. Alo? Da, čujem te, čujem te. Pa, narod razmišljam... koji živi u strahu, narod koji... Neko mi je pričao, koji isto živi u Parizu, sad ne mogu setim ko od slušalaca je pričao, kaže da centar Pariza više, ono i Lisejska polja i ovo, vrlo malo Francuza uopšte ima, da je to nema okupirano. Nema Francuzi, u Pariz se prazni, nema više Francuza, Francuzi beže na selo. Prodaju svoje stanove ispod cene i odlaze na Provans, kupuju imanje na Provansi jer neće da žive sa njima. Šta je Šanzelize, Jelisejska polja? Da. S leve i sa desne strane su sve otkupili Arapi. Eto, ti isti Arapi koje je Vučić dovukao u Srbiju. Sve je sada u njihovom vlasništu. Najpoznatija avenija pripada njima. Znači, nema više Francuza, ima jedan ili dva izložbenih salona Mercedes, Renaulta i, kako se kaže, Peugeota, a sve ostalo je u rukama Saudijske Arabije. Sve je njihovo, čak i diskoteke. Čak su i diskoteke otkupili. Pa šta da ti kažem kada su otkupili Paris Saint-Germain? Valjda ti je sve jasno.
Klub, fudbalski klub Paris Saint-Germain. A, pa kako ne, on pripada Emiratima. Nisam znao. Da. Osno je to u rukama Emirata, a na Šanzelizeu je sve njihovo vlasništvo. Sve. I onda ćeš tu da vidiš na Šanzelizeu njih sa njihovim ženama, po 10 žene, zasednu, na primjer, u Fuketsu, najpoznatiji restoran na Aveni Šanzelize, sa svojom familijom. Kad uđu u restoran, oni okupiraju ceo restoran, jer su mnogobrojni, razumeš? A i bolje su povezani nego... Ali je još interesantnije što ti tu nemaš šta da vidiš nego samo žene u burkama. Razumeš? Da. Onda si negde u... Šta ja znam, u nekoj od zemlje arapskog sveta. Znači, Šanzelize je sada to. Ako bi se spustio na šatle, ista je slika. Ako odeš do Bastilja, ista je slika. Svuda su vlasnici. Otkupljuju. E, to je ono što se desilo u Francusku. A oni koji su druga, treća generacija, oni se nisu asimilirali, žive u svom svetu i rezultat je ovo što se danas dešava. Mada to oni ne čine, ipak stojim iza toga da sve ovo što se desilo nema veze sa ratima. Jer ja imam svakodnevni kontakt sa njima, vidim kako žive, kako misle, pogotovo te mlađe generacije. Imam tu u komšiluku. I onda vidim kako oni misle, razmišljaju, šta oni kažu. Razumeš? Da. Ali imam bliski kontakt sa njima. Imam čak i kolege na poslu kad radim iz Maroka, Tunisa, Alžira. Često diskutujemo o tome, razumeš? I onda je to mnogo, mnogo prosto zaključiti da je to sve što se dešava po Francuskoj ili deo zasluga Amerike i tajnih službi Francuske, a da u svemu tome arapski život nema nikakve veze. Jer šta se desilo? Skoro sam pre mesec dana gledao na BFM jednu emisiju. Sećaš se masakra u Bataklanu? Da. Gde su tela? Gde su grobovi? Neki roditelji čak dan danas reklamiraju tela. Nisu im vraćena. Šta je sa tim telima? Razumeš? Sve razumem. Sve mi je jasno. Masakra nije bilo. Nije bilo prenos, nije bilo ničega. Šta je sa tim ljudima koji su bili te večeri u Bataklanu? Razumeš, gde su oni sahranjeni? Dobro pitanje. E, super, ne, to se pitanje postavilo na francuskoj televiziji. Nestali u akciji. Ali gde? Nema ih u mrtvašnicama, nema ih u groblju. Nema ih kući, nema ih nigde. Ne zna da da odgovor. Pitanje je bilo postavljeno direktno Manuelu Valsu. Šta je sa telima? Gde se ta tela nalaze? Znači, familije ih reklamiraju. Reci mi još jednu stvar, pa idem na pauzu, Bobi. Kako ti se čini Niš posle 26 godina? Isto kao kad sam otišao. Samo što, evo, šta je najbolnije? Svoje prijatelje koje viđam sad. Onako kako sam ih ostavio, tako sam ih i našao. Neke čak i u mnogo grđim situacijama. Niš se malo izmenio, ne mnogo. A i to što se izmenio, izmenio se na gore. Razumeš? Stvarno žalostno, ja volim taj grad, u njemu sam rođen, u njemu sam porastao. Evo, često se vraćam njemu, u njemu ću i da umrem najverovatnije. Ali je bolno kad ti odeš i vidiš kako nešto funkcioniše tamo, ovamo, jer sam i dosta putovao. Tako da sam i dosta video u svom životu. I onda se vratim u svoje rodno mesto i pogledam da za 26 godine ništa nije napredovalo, samo je nazadovalo. E, to je ono što ja konstatujem, a inače normalno volim Niš i celu Srbiju. Evo, piše Zoki, tvoj zemljak iz Niša, a inače na privremenom životu u Švedskoj, kaže na Kungstan, ili tako se nekako zove Kungstan, to je u Švedskoj negde, što u prevodu Kraljeva ulica, postoji lokal koji se zove Pašadeli, tu se na ulici pije čaj i puše nargile, tradicionalno švedski običaj. Ti slučaj na Šanzelizeu, ti vidiš nekako kako čaj taj nanah, oni ga zovu nanah, piju taj nanah i puše argile. Znači, oni su sa sobom, em što su kupili, em sad forsiraju svoju kulturu. Razumeš? Da. E, to je ono što se dešava po Francuskoj. A to je ono što će desiti nama s ovim emigrantima, jer granice su zatvorene. Oni će ostati tu. To se ja plašim. Da će oni će ostati tu. Neće njih ni Francuska, ni Nemačka, ni Mađarska, pa sam vidiš. Ja živim u Francuskoj pa vidim kako oni reaguju prema tim. Jel postoji neki
otpor francuskog stanovništva svemu tome ili ne postoji? Ne, narod je preplašen. Ne. Postoji. Jedini otpor je Front National, Marie Le Pen, koja sme da nešto kaže otvoreno ili da, da im se suju u oči. Da, ne, može, ne mogu da japse, suviše se visoko popela. Jedina koja im sasuju u oči. Ostalo je sva ista mantra koju tera Vučić. Oni su tu, oni ovo, oni ono, a evo ti šta je rezultat svega toga. U zemlji od 64 miliona stanovnika ti imaš 10 miliona arapskog življa, koja traži sva prava. U perspektivi za 20 godina 20 miliona. Toliko. Pa evo, u toj emisiji koju sam gledao, kaže lepo, fino statistika, profesori sa Sorbone koji su... Za 40 godina se gubi francuska rasa. Ne postoji više. Jer su brakovi izmešani, Francuzi se žene sa arapkinjama, Francuski su daju za crnce za rape i onda je to gotovo, razumiješ. A reci mi samo, jel postoji neka teritorijalna zastupljenost, odnosno da li ih ima svuda ili više naginju velikim gradovima? Postoje kvartovi, na primjer 18. Parijski arondisman, 10. 11. 12. 19. To su kvartovi koji su na 99% arapskog življa, tog muslimanskog življa. A ima li ih po provinciji Francuskoj? Vrlo malo. Ima ih puno u Marseju, Parizu, Grenoblu. Pretežno naseljavaju velike gradove. Zbog čega je? To su ljudi koji nisu navikli da rade, razumeš? Ne vole oni da rade. Jedino što su, eto, trgovci. U Francuskoj možeš da vidiš Arapina da se bavi trgovinom, prodajom i preprodajom voća, povrća, tako neki butik za telefoniju i to je sve. A da odeš u Renault, u Peugeot ili u Citroën fabriku... Ti tamo jednog možeš... nećeš da izvadiš, a? A? Jednog neće nađeš. Pa možeš na prste da ih prebrojiš. Nisu to neki radnici, razumeš? Star narod. Stari narodi ne vole da rade. Više su trgovci, bave se trgovinom, ovo, ono, razumeš? Ali da rade neki rad, građevina, fabrika i to ne. A postoje kvartovi, na primjer, postoje prigradska naselja Pariza gde policija ne sme da uđe, ne sme da prigviri, jer tamo nema Francuza, razumeš? Oni su zapravo uspostavili, što bi rekli partizanskim rečnikom, slobodne teritorije. Pa kako da ne, pa niko neće da kaže ovde pravu stvar. Jel veruješ ti da u Francuskoj već 5-6 meseci traje građanski rat? Niskog intenziteta, da. Lepo, pale se kola, lome se izlozi, lome se banke iz dana u dan, iz kvarta u kvart i to zauzima velike razmere, samo što se to ovde ne prenosi. To se ovde ne prenosi, a Francuzi gledaju tu sliku svakodnevno, pa sad dalje u ovom kvartu ili u onom kvartu, u ovom gradu ili u ovom gradu, to se dešava. To se svakodnevno dešava. Da. Pale se kola na, skoro nedaleko od mene, na parkingu, jedan put je sve buknulo, sva su kola izgorela. To je samo poruka, razumeš? Boga mi, vidim, ja ću ti se vratiš u Niš, da si bio u pravu. Ja sam tu zbog majke, koja je malo lošeg zdravlja, pa često dolazim, a inače najveće mi je želja da se vratim u Niš, jer ja Niš volim, tu sam porastao, tu sam rođen, lepe uspomene me vežu za Niš. Francuska je bila samo avantura, a eto, kaži, koja i dan danas traje. Bobi, hvala ti, mnogo mi je drago da smo se čuli. Ako te put bude, pošto ćeš verovatno preko Beograda morati da putuješ za... Pa da, tu sam nešto, imam još nešto oko kuće da završim i ujedno sam neke radio, pa ću gledati da svratim, jer sam stvarno uvijek nešto rastrzan. Dođi makar da se upoznamo. Bez ikakvih drugih stvari, samo da te vidim. Jer meni se mnogo dopada, pratim ja šta pišeš i na Facebooku, ti si malo radikalan, ali tvoj stav je dobar, generalno je tvoj stav dobar. Ono... Nisam nekulturan dečko, ja sam veoma fino vaspitan čovjek. Ma normalno, nego tvoj stav je... Ima drugčije, ne možeš. Vrlo brzo kapiraš, to sam primetio na Facebooku, munjevito kapiraš šta je iza vesti, šta se nalazi u pozadini priče. Da ne, pa to je za čoveka koji uči u sebe veoma provaljiva stvar. Pa i veoma mi čini zadovoljstvo da svoje znanje dopunjavam u sebe. Hvala ti, druže moj. Ajde, daći Bog pa da se vidimo. Sa zadovoljstvom. Uzdravlje. Pozdrav celoj ekipi radija. Prijatno, brate moj. Ćao. Prijatno.
Evo i Veki ti šalje pozdrave, Mašo, Dande, ali kasno, kasno je sve to. E, par poruka pa da se rastemo, da imamo na pauzu. Kaže Goran, ako je meni dozvoljeno da ocenjujem, ja bi našu politiku poslednjih decenija nazvao politika Kalimero. Sećaš se ono, to je nepravda, pa to ti je. I tako dok ne nestanemo, ma da. E, u vezi sa tim, evo jedna vest koja je došla i da vidiš čuda, mi smo je dočekali na nož, što samo pokazuje do koje mere smo mi nekako potonuli, znaš, kao narod. Izjavila je premijerka Velike Britanije ili premijer Velike Britanije Theresa May da bi u slučaju opasnosti po Englesku, odnosno po Veliku Britaniju, upotrebili nuklearno oružje. Ovde je to dočekano na nož. Samo pokazuje koliko smo mi upali u ropska raspoloženja. Sami po sebi smo upali u ropska raspoloženja. Žena brani interes Engleske i spremna je da ga brani do kraja. Po cenu holokausta nuklearnog. Mi smo ispali iz tog filma. Nekad smo mi bili spremni da branimo Srbiju po bilo koju cenu. Ne gledajući ni ko napada, ni koliki je, ni šta je, nema veze. Ovo je naše. I mi smo razmišljali kao Theresa May. Danas smo mi opali, pa nam se ovo čini kao radikalna retorika. To je samo, dakle, ono što su naši dedovi radili, nama danas izgleda kao veoma, veoma radikalno. A to nije dokaz da su naši dedovi grešili, nego da smo mi opali dramatično. Da smo se mi skljokali u istorijskom smislu. Mala pauza, sa vama smo ponovo za jednu i po cigaru. Tako mi je sad nekako taman jedna i po cigara za pauzu. Skype adresa radio.2m4. Telefon za uključenje u program 2653760. Pozivni za Beograd 011. Vraćamo se u Gnev Srbije, pomenuh poslednje pre odlaska na pauzu engleskog premijera Theresu May, koja kaže da ako Engleskoj zapreti opasnost, da će upotrebiti nuklearno oružje. Dakle, zaboravimo na trenutak šta Englezi rade nama. Pogledajte unutrašnje kako ta politika izgleda. Kad bi neko dirnuo u Srbiju, šta vas briga ko će platiti ceh za to? Ako preti uništenje Srbiji, nek propadnu i ostali. To je suština, dakle, cele priče. Šta me briga ko će platiti ceh ako nama glave dolaze na panj. To je dosta dobar rezon, ali mi to nekako vrlo, vrlo čudno doživljamo kao agresivnu politiku i tako dalje. Zar nije bolje unapred reći ko nas dirne, platit će ko jazavac, a ne da se opterećujemo nepotrebnim prijateljstvima po svetu. Mićo kaže, Mićo, izvini, samo jedan sekund, moram nešto da uradim sa ovim slovima, toliko su mi sitna da ne mogu da postignem ništa. Znači, užas jedan. Samo treba pronađem gde je ovo, jel? Ne mogu da pronađem gde mi je sad ovo za slova, za povećavanje na Skype-u, sad ću pronaći negde. Izvinjam se, samo jedan sekund. Da vidim gde je to. Nema veze, znači ću se posle, samo da pročitam ovu poruku. Ajde. Čekaj bre, Mićo, gde ti je po... Evo je ovde. Nemačka traži odgovorne za napad na ambasadu. Ništa od Europske unije, šta li je to, Blitz piše nešto, ultimatum. Nema zatvaranja pregovaračkih poglavlja bez sudskog epiloga napada na nemačku ambasadu u Beogradu u februaru 2008. godine. Da. Zatim, to poručuje predsedavajući odbora za europske poslove nemačkog Bundestaga, Ginter Kirchbaum. A šta se drugo bi moglo očekivati? Kao zadnjih decenija ne pamtimo toliko ultimatuma o svojoj istoriji. Ova država nema svoje političare, nema ni naznaka bilo kakve kredibilne politike koja će shvatiti sadašnji društveni trenutak u postojećim međunarodnim uslovima. Haj, baš nas briga, vozemo se na Taljiga. To je to. Oni postavljaju uslove, a mi trčimo da ih ispunjamo i to je cela naša politika. Op, digo ruke, ko je daje? Batalio, dobro. Kaže Branko, ima nešto interesantno što bi podelio s tobom i slušalcima. Naime, mi, to jest ti, često spominješ mi kao država šta smo uradili, šta bi trebalo i tako dalje. Izostaje ono što je glavno, to je da to mi, što nas predstavlja, odlučuje u ime svih nas i kako vidimo, to rade loše. Međutim, to je to, to smo mi.
pošto sada postoji ti i mi sa tobom koje formiramo naše mi, moramo da uradimo neke stvari koje su bitne. To su odnosi pre svega na našu ekonomsku nezavisnost, a u okviru toga da formiramo zajednicu koja može uvek nekome da po potrebi uskoči, da bi napravili zajednicu homogenom. Na ideološkoj osnovi zajednica je dobra, ali nije dovoljna jer će pri prvom napadu veliki deo zajednice da otpadne kao potpuno normalan deo procesa. Ukoliko bi se kao ekipa zauzeli za pojedinca, zauzeli za pojedinca koji je na mukama zbog delovanja, onda bi ekipa bila homogenija. Tu treba pogledati, na primjer, komuniste između dva rata, obratiti pažnju da je uvek kapala neka parica od Internacionale, a mi ovde na to ne možemo da računamo ili možemo, ali jako malo. Moj predlog je da se mi ekonomski umrežimo, da napravimo malu ekonomsku zajednicu, a ideologiju vođe naroda da prepustimo tebi. Naravno, za sve treba imati dve strane, nadam se da me razumete. Ja te razumem. Šta je, o čemu se ovde radi? Zašto ovo ovako ide? Halo? Ne mogu provalim o čemu se radi. Dobro. Zanimljivo je to razmišljanje. Juče sam vodio neku polemiku, Branko, oko toga. Kaže, dok ćemo više se delimo. A ja obrnuto mislim da moramo još da se delimo. Dok ne dođemo do zdravog jezgra. Prosto mislim da drugačije neće moći. Halo? Dobar dan. Dobar dan. Dušan, to je iz Maribora. Zdravo, Duje. Zdravo, Dušane. Hteo sam nešto da kažem u vezi predsjednika Putina u Sloveniji. Da? Samo nemam neko dobro veze jer se čujem u... Moraš da ugasiš radio dok pričamo. Pa, ugasio sam. E, onda ne znam kako dolazi do toga. E, sad je dobro. E, dobro. Kaži, Dušane. Došao je predsjednik Putin tamo na Gorski prelaz, koje su poginuli u Prvom svjetskom ratu ruski zarobljenici. Tamo ih je snežna lavina zasula i poginulo ih je između 100 i 300 Rusa. Da. I nekih 10 vojnika. I tamo su napravili jedno, opet se čuje. Da? Ne znam šta to može bude u tehničkom smislu. Čuje sebe, čuje svoj glas. Da, ja te čujem vrlo dobro, ne čujem ništa osim tebe. Smeta kad se ja pričam. Dobro, pa da nastavim. Nastavi. I tamo su sagradili jedno pravoslavno malo crkvico koje naš narod 100 godina čuva i održava. Tu je bila ta svečana kako da kažem slovesnost. Da. I Putinu najprije je imao govor naš pahor. Da? Onda je imao, na koncu su mu malo pleskali, a kad je imao govor Putin, onda su mu na svakom završeni malo više reči, su mu puno pleskali, tako da je se mnogo opustio i više puta je zahvalio na tom gostoprimstvu i jako toplo je bio dočekan. Valjda se to nije mislio, jer Slovenija je tu između zapada i istoka Balkana. Da. Ako znate šta hoću da kažem. E, sad je malo bolje. E, sad ćemo mi da rešimo još jednu stvar, Dule, pošto vidim da se mučiš sa slovenačkim. Evo, imam prevodioca ovde u studiju. Jesi zaboravio da stane slovenački? Moram da popijenu malo pipce, pa onda... Proradi slovenački. Evo, imam drugara koji u Mariboru završio fakultet i koji govori slovenački, pa ako ti je tako lakše da govori slovenački, on će prevesti. Lako vas boriš? Ja, onda je bilo... No, potem je pa bil dnevnik in vsaka čast naše nacionalne televizije. Da, bil je dnevnik in vsaka čast našo nacionalne televizije. Dnevnik je trajal 25
minuta samo Putino. Isto časno sam pa gledao tudi dnevnik Pop TV, tu pa so lasniki Zahod. In samo prvih 5 minut so povedali glavne stvari, potem so pa 20 minut pokazali Putinov življenje pis in sicer so ga predstavili v najgrši luči. Ej, čekaj, stani malo da stane prevede, jer ovdje je ti mnogo daleko. Da, da, Dušane. Ozorma, kak je bio u Nemčiji neki v službi KGB, a potem kako je zaprl skupinu Pussy Riot in tako da je bilo pravo gnusno za gledati. Čekaj, stani malo, mora da prevede, stane. Ovako na nacionalnom dnevniku je bilo 25 minuta i pretežno sve je bilo Putinu. A na ostalim privatnim stanicama koji su vezani za zapad je bilo samo 5 minuta priloga tog istog, ali s time je da bilo 25 minuta oponencija tog priloga vezano za nekakve zločine KGB-a i ostalih stvari da kompenzuje u suštini, to je moj slobodan prevod, da kompenzuje informaciju. Evo, može dalje da nastavi. Da. Aha, i ovaj dan sam vas slušao da ste neke omenili Slovenijo, ne? Da krši sankcije. Sankcije Rusiji, ne? Da, i to na svoju korist i vrlo pametno. In mi imamo, Slovenija ima lani je izvozila v Rusijo za 730 milijonov dolarjev, uvozila pa tam nekje za 250 milijonov. Se pravi, da imamo plus. Največ pa uvozimo farmacevskih izdelkov. Pa bom zdaj povedal, zakaj. Mi imamo dve tovarni in sicer Lek, kjer je pa lastnik Novartis, to je pa ameriška firma, ne? Druga pa je Krka, Novo mesto, katera je še pa v lasti Slovencev, Republike Slovenije. Dobro, stani trenutak da prevede, pa nastavljamo dalje. Pusti, da mi trgujemo z Rusijo, ker je on tu soudeležen. Ok, ajde sad stane, čujemo o čemu se radi. Ma radi se o tome da bez obzira na te mere koje ima Evropska zajednica vezano za embargo, Slovenija i dalje radi sa Rusima, izvozima i to preko dve firme, jedna je ova Krka i jedna je ovo drugo, to su farmaceutske industrije gdje je vlasnik ovog prvog dela Amerikanac, a ovo drugo je Slovenac vlasnik i oni izvoze negdje oko 800 nešto tako otprilike čovjek kaže miliona dolara godišnje izvoz u Rusiju, a iz Rusije se uvozi negde oko 200 nešto miliona dolara, znači 1:3 je u plusu za Sloveniju u što se smislu bruto uvoza i izvoza, znači vrlo veliki interes je u suštini. Da. No, poanta tega je da kjer je Novartis lasnik tega Leka, da nam da Slovenija nema ništa od toga. Da je Slovenija izvaža v Rusiju. Da, Novartis, znači to je ovdje isto kao ovdje, ista isto priča. Ovdje. Da. Zapravo izvoze privatne kompanije i običan Slovenac ne vidi neku korist od toga. Da. Dule, hvala na ovome puno. Pa, jako mi je drago da vas ponovno čujem, jer formirali nove radio, pa ovako više od 10 dana nisam imao kontakta, pa sam mislio šta je sad to. I sad sam jako zadovoljan da opet slišim vaš glas i ako prijatno u Beograd. Hvala najljepše, svako lepo, dobro. Lepo pozdravljen. Lepo pozdravljen. Ja na sviđanje. Prijatno, čao. Na sviđanje. Ej, ništa ne. Jesi se podsjetio malo Slovenačko? A, kažem. To ne može da izgubi čovjek tek tako. Lakše s pivom nego bez piva, ali ne može se izgubiti. Da, ti to kad si završio bio fakultet na tom jeziku. Jeste. Pivo je bilo pre, sad više nema piva. Priča smo malo čas. Evo, posljednja vez, baš me interesuje šta ćeš ti da kažeš. Engleski premijer, Theresa May, je rekla u slučaju da zapreti opasnost Britaniji, odgovorit će nuklearnim oružjem. I sad je naletela na osudu od Srba, međutim, meni se to čini kao dosta zdrav stav, znaš.
neko te čačne, ma šta te briga, nek taj snosi posledice. Pa, ja ne znam gdje smo mi, u kojem vremenu, gdje smo mi izgubljeni sa svojim razmišljanjima. Vremena su se promijenila. Neko nas je filozofija, ako te neko napadne, ti odgovoriš pregovorima. Ma, kažem, ljudi moraju da shvate, vremena su se promijenila. Nije više ono što je bilo. Ta priča od pre 10 godina, 5 godina i ove trla baba lan, jednostavno su se promijenile okolnosti u svetu, način razgovora se promijenio i moraju da se navinkluju na drugi način. Ti si govorio o drugosrbijancima i tako dalje, ja ih zovem patkice, to znaš i sam. Patkičari. Jer ovi su jednostavno sami sebi, da li nazivi, ja ništa tu, ne ništa zločisto o tome ne razmišljam, nego ja ne volim kad se Srbi dele. Kako kaže ono? Jeste čuli, deco, verujte, vešale, otvara se škola za pačiće male. Da, ma sve ima stila, ja kažem, sve u stilu, nema nikakvih problema. Tako da se promijenilo, rečnik se promijenio i mi moramo da se prilagodimo. Razgovarali smo ne znam koliko puta o tome da li smo mi vinklovali, nismo vinklovani, ali asinhroni jesmo definitivno. Totalno. Mi moramo jednostavno sagledavati procese koje će da idu dalje i koji će, sad se možda ne vide, ali moramo jednostavno razmišljati i drugačije reći upotrebljavati za iste pojmove čak. Jer više nema laži, kako se ono kaže, da ti preko reći vinkluješ i ono se kaže premotavaš ljude, nego treba pravu reći za pravu stvar kazati. E, to je ta definicija. Da, više nema svrhe eufemizmi. Umjesto da kažeš otvoreno ko ova žena što kaže, tako, ko dirne Englesku, dobit će nuklearne rakete, pa sad taj drugi nek razmišlja šta će radi. Ima izbora za razmišljanje, može koliko god hoće, pa i do sad su razmišljali, isto tako svi. Ovi, oni svi su razmišljali do sada, samo što se pričalo drugačiji rečnikom i drugačijim načinom. Pročitah jutros u novinama nekim, sad ne znam više gde, da su opet oživele neke priče u Istri o tome da bi mogla se odcepiti od Hrvatske. Meni to ne izgleda mnogo realno, ali da li postoje uopšte neki politički činjenici koji se zalažu za to u Istri? Pa po meni bi postoje, ali zato što to je tako i normalna stvar. Tamo gdje nema onaj magnet koji je potreban da jedno društvo funkcioniše, onda se ona periferija polako počinje neprije sagledavati realnosti, onda pa to se desilo u Jugoslaviji, kad gledate isti što se, da li vi na veliko, na malo, na srednje, uvijek isti princip rada. Da. Kad vide da nešto ne funkcioniše, ovo što se sebi dozvoljavaju, mislim, to je žalosno što se, recimo, u Hrvatskoj dozvoljavaju. Meni je žao onih dobrih ljudi, ima dobrih ljudi tamo, bez obzira, i poštujem to sve, ali jednostavno ova velika većina, ja ne znam gdje ona bludi. Ne znam di bludi, čemu im to i treba. Služi, i vjerojatno čemu homogenizaciji nacije. Kada neđu teška vremena, kad si gladan, najlakše ti mrziš Srbe, to ti menja večer. A ne moš ti na tri puta isto stvari. Znaš, energija je brže se gubi kad ponavljaš istu priču, jer to više nije funkcionalna priča. Oni su retardirali u tom smislu. Da, oni su otišli. Izgubili su čak i moje povjerenje, ti sposobni ljudi koji inače vode to iza scene. Jednostavno da nemaju mašte više. Oni ne mogu da izađu i 41. izgleda. Ma mi, ja bih volio mi kao mi, ja gledam opet mi. Izađemo, iznad toga smo, bre. Iznad da, toga da, da, smo. Da. Iznad toga, pa nek se koprca prijatelj, ja ću ti pomoć, evo, čak pomoć ću ti. Nema nikakvih problema. Ili, hoće pošalju malo iz Livna i Duvna u Istru da malo presele, da... A ne bi se oni snašli tamo, jer ovi imaju sistem, nevjerovatni su ljudi tamo. Oni puste, to ti je kao usisivač. Pusti ti, razmišljaj ti, ali čuj, kad čovjek, kakav god bio, kad nekog vremena vidiš i kad imaš posla sa dobrim, ti ili velika većina se navinkluje na takav sistem. Zato što nosi progres, zato što je ono normalan čovjek, zato što vidi da je to ima neku logiku, životnu logiku. I zato ja, kako god dođe tamo, može samo biti apsorbiran. Ja se pitam, znaš, stalno razmišljam o tome šta se tu u stvari dešava. Godinama sam odlazio u Istru i ja sam primetio veliki razlik između Istrana i ostatka Hrvatske, da ne govorim da tamo, recimo, Pelješac i onaj kraj tamo popreko te gledaju, a u Istri nikad nisam osjetio, ama baš, bukvalno nisam osjetio jednu napetost, nijednu netrpeljivost. I zaista sam se pitao, kad je počeo raspad Jugoslavije, pitao sam se u stvari kako će na to da odgovore Istrani, jer oni su druga civilizacija potpuno od Hercegovaca, čak i od Slavonaca, od čega dokreš, jedna potpuno drugačija civilizacija, neka mešavina
nekog može biti iz sedelačkog, starosedelačkog elementa, Italijana? Ne. To su svi doseljenici. U Istriji? Da, svi su doseljenici prije, od 1700. godine, kad se gleda posle kuge, tamo nije ostalo ništa. Sve je doseljeno. Doseljeni su, kad su bili Mlečani, su doseljeni iz ovih naših krajeva, počeo, ono se kaže, od Neretve, pa sve ono južnije do Crne Gore, i čak iz Albanije jedan deo. I plus za vreme Italije, baš Italije tako dalje, puno je Kalabreža bilo, Napolitanaca i tako dalje, znači onaj jug Italije, tamo isto tako našo neko mesto. Bili su jedan deo i naši Vlasi, Karavlasi tako zvani, isto tako u onom delu severnog dela gdje je bila Čičarija, tako se zove, jedan planinski deo koji odvaja u suštinu Istru od kontinentalnog dela. Ono su se bavili ovčarstvom i tako dalje. Čak su zadržali autohtoni jezik neki, a zna se za to. Tako da je šarolika Istra, iz jedne te šarolike, iz jedne povijesne istorijske tradicije, ljudi su takvi kakvi jesu postali, gdje oni znaju svoj kako se mesto u tim svim procesima. U suštini, gledajući ovo pitanje tvoje, što je vrlo bitno, je to. Oni sigurno neće da se pokrenu uzaludno, uzalovno kad neće od toga imati nikakav efekat i rezultat. Znači, nešto što nema smisla, tamo živi 220.000 ljudi. Bez obzira što su financijski jaki u odnosu na, ono se kaže, čak i na Zagreb je financijski jako. Jedno je financije, jedno je broj ljudi, jedno je snaga i ostalo, i dobra, realna procjena stvari je tako kakva je. Kad dođe vreme, ako dođe vreme i tako dalje, ako se sklop okolnosti, oni će reagirati ono što oni u tom momentu osjećaju u svom narodu tamo, i nastupit će i postupit će tako. Ali neće u avanture da uletavaju nepotrebne stvari. Evo, to je to. Ja sam to, kažem, eto, šta sam primetio u stvari da se tamo dešava. To je meni ono bilo vrlo indikativno, dakle, da su ti ljudi neobično tolerantni. U odnosu na ostatak Hrvata, verovatno su neopterećeni srpsko-hrvatskim odnosima od ranije. Da, jeste. Nemaju istorijat. Ne, oni jednostavno nemaju takav, nisu u tom kontekstu, i taj istorija ih nije učila u tome. Njih je bilo začudilo, u suštini, kad se gleda, to je slavensko stanovništvo. I onda oni su bili pod Italijanima, uvijek su bili pod nekakvim drugim stranom čizmom, stranim jezikom, stranim svim. I onda kad su došli ovi takozvani naši, jednostavno oni nisu mogli od šoka posle toga da shvate taj element. Znaš, kad dugo vremena si osutan od takvog elementa, a osjećaš potrebu i povezanost i ono biološku, ono se kaže, i onda kad vidiš taj isti element kad ti dođe i na koji način se ponaša i na koji način sve to skupa vrednostni sistem, i ta komplementarnost ne postoji, i treba jedno vreme, ono se kaže, kao sa mokrom krpom da udariš čovjeka. Tako su oni u setorisnih strani. Jedi, tamo ima i Srba, jel da, u Istri? Jeste. Starosedelaca, ne mislim da. Ono da su juče došli, nego... Jeste. I Crnogoraca. Jeste, ima, to je ovako raznolik, ja sam rekao, sastav. Ima, recimo, prvi Crnogorci koji su došli su na kamen, pa su otišli prema Poreću, tamo gore, tamo je plodnija zemlja, jer kad su vidjeli ovdje kamen, su rekli, aj... Džabe smo se selili, kamen ovdje, kamen tamo. To je to bilo i ovo što sam ja spomenuo u emisiju, da ne ponavljam, i tako dalje, selo jedno ima pravoslavno, i tako dalje, žive pravoslavni ljudi, ono se kaže, i svaka im čast, toliko godina su izdržali sve to, i drže do sebe, i volim tu spravnost. Imaju srpsku pravoslavnu? Jeste, Svetu Spiridona. I volim to, uspravnost čovjeka. Znači, oni su dobrodušni, istopili su se mentalnim sklopom praktično sa svim drugim ljudima, znači nema neke velike razlike, ali poštuju svoje i drže do svoga. I jako su dobri i surađuju sa, recimo, i to sam pričao, susjednim selom. Ono nije selo, to je gradić, to je bio najveći grad, veći od Pule pre, Vodnjan se zove. Jeste. On ima crkvu, najvišu crkvu, a to je katolička crkva, gdje drže inače mumije. Mumije drže. Da, interesantne su stvari tamo. I oni su se pretežno bavili istim poslom, znači poljoprivredom, uzgoj maslina, uzgoj vinove loze, to je bio pretežno, ono se kaže tamo. Pretežno delatno, a šta si mogu i da radiš? Pšenicu nisi, na ovom kamenu mogu radiš. Jeste, i muka njihova, muka ovih mojih, isto takva, ista muka, i to ih je bilo zbližili. Oni su jako, ono se korisno, međusobno živjeli, uvažavali su se.
Pratim neke hrvatske portale u posljednje vreme i, boga mi, imam utisak da u Hrvatskoj raste nezadovoljstvo generalno. Opšti ton je da im se raspad Jugoslavije nije isplatio onako kako su oni mislili da će se isplatiti i čak sam naišao neki podatak koji ne mogu da verujem, da 38% hrvatskog stanovništva nema dovoljno para za namirnice, za te stvari. Ma kažem, mi ono što sam rekao generalno, ja nisam uvjetovan tip, vrlo sam širok i tako dalje. Imam svoj stav, rekao sam i to vrlo tvrdi stav, mislim, nema šta, poštujem čovjeka i tako dalje. Zabluda je zabluda, ja znam sa svojim prijateljima kad smo razgovarali, to su dobri, to su čak intelektualni krugovi su bili, razgovaraš i to, ono sve, privatna atmosfera sa ženama je, kada je u oči onog svih dešavanja. Ja sam rekao svoje razmišljenja, šta će da se desi, u šta će to sve da evoluira, ali znaš šta, džabeti je sve. Džabeti se, znači čovjek je tako biće da mora jednostavno shvatiti se sa svojim dupetom, ono se kaže na vatru, pa onda shvatiti igru. Sve unapred priče su jako teške i jako mali broj ljudi može, bez obzira, ono što si ti rekao, ako je ideološki obojeno, nema šanse da mu pokažeš. To je kao da staviš crvenu maravu pred bikom. Da staviš... Znaš šta su džozluci? Ne znam. To su ono što se stavi konju sa strane na oči. On može vidi samo, od džozluka ne vidi, vidi samo ispred. Yes. E tako i ovo, kad staviš ideologiju, to su ti džozluci. Sad ti ne može više ni levo ni desno, ti biš samo taj prast. Hrvatska stvarno u tako lošoj ekonomskoj situaciji ili nije? Jeste. Mislim, ja sam malo analizirao, bio, ono se kaže, ja nisam ekspert, kao prvo se odmah ovog radim, ali recimo zdrava logika i igra brojki je neminovnost. Znači, igra brojki i logika neumoljiva. Neumoljiva. Ja, kad sam ono vreme kad je bila kriza u Grčkoj, dug Grčke i tako dalje, ono kad sam razmišljao o tome i onda kad sam vidio recimo što je Hrvatska i koliko je ona zadružena s polja i to, koliko broj stanovnika ima, koliko ima od ovih glavnih delatnosti prihoda, recimo turizam je onih 7 milijardi. Onda sam shvatio da je ti 7 milijardi u stvari anuiteti koji se plaćaju na tako ogromno, 80 nešto milijardi eura je dužna Hrvatska. Proguta, ceo turizam proguta kamata. Jeste, onda sam shvatio i logiku ponašanja tih, ali to je normalno, tih bankarskih lobija, odnosno si tih ljudi koji rade u suštini šta rade. Znači ti imaš mogućnosti do tuda, brate, i do tuda ima da se da, bit ćeš vječni rob i to je to. A unutar tog jednog tog procesa, ljudi unutar toga prolaze kako prolaze. Prolaze teško. I ljudi tamo isto tako prolaze teško. Pazi, tu su i dugovi. U ono vreme, ovdje je dobro da je kasnilo, ono se kaže, sa time 6-7 godina. Tamo u ovo vreme, kad su se ovdje zaduživali, kad se tamo zaduživali ljudi, ovdje još nije banka niti počela da radi. A tamo su se već zaduživali ljudi sa kreditima. Nagurali su puno stvari jer je bilo tako vreme. Jedno tako vreme je bilo da svi su uzimali, lako dostupni su bili, ali to je ostaje. Da, u jednom trenutku ti simpatično, a posle ti kičma puca od vraćanja. Tako, i nije prošlo, otprilike ne ide, to je ne ide, 15-20 godina, obično su krediti, od ono se kaže, oni optimalni krediti su od 20-25 godina. Ja govorim za onaj reproduktivni i najbolji deo stanovništva, znači taj prosek, i otprilike u to vreme mogu uzimati na toj distanci kredite, ono s tom vremenskom roku, i praktično je sam sebe zauzdao. Šta to znači? Za ceo život nema, nemaš izbora. Ti kad nemaš izbora, imaš samo dve varijante. Da sklopiš uši i ono da se pojaviš kao zombi, a druga je varijanta da familijom i sve odeš napolju, odeš napolju što se dešava sada, u procesu je to odlazak, jer oni imaju sada mogućnosti, oni njihovi, ono se kaže, imaju automatski radne vize, jel? Da, kao da su u Evropskoj zajednici i tako dalje, i sad oni recimo upadaju. I time se vraća kredit i tako dalje i tako dalje, ali to ti je život isto, ono se kaže kakav je život. I sad je ono što i vidimo i svi, sad će biti vrlo velikih problema i u tom delu. Zašto? Jer imaš ovih izbjeglica, ovih svih problema koje će Evropska unija sada tek početi. Kaže, vreme loših poteza dolazi na naplatu. Meni je to žao, jer ja sam rekao jednu plemenitu ideju, neko je namjerno ubrzao. Znaš kako ono kaže, kao reostat, kada ubaciš tamo gdje ne treba, pojačaš ga, struja je malo drugačija. I to je ta greška u Europskoj uniji koja je sistemski izvedena i bit će vrlo veliki problem, a to ovo su začeci. I oni imaju isti problem kao i mi, jer evo šta se ovdje dešava, ti i ja smo i pričali o tome. Tebi recimo veliki procenat srpskog izvoza zauzima Fiat, a u suštini ti od toga neš ništa.
Znači, cela dobit od Fijata je bila prošle godine, mislim da je bila negde oko 9 miliona evra, a ono što je država Srbija dala Fijatu je 10 puta više. Samo te godine, znači ne uopšte. Sad, u celoj toj stvari, Hrvatska ima isti taj problem da su njihove firme, zapravo zapadne firme koje tu proizvode, izvoze same sebi, a šta ima Hrvatska od toga? Pa... Nešto kao zaposlaje neke radnike, ali to je sve mršava priča. Ma, kod toga, kad se gleda, kažem, to bi ekspert, jer ja neću da ulazim ono sitna crevca. Možda bi mogo, ali kažem, ajde, neću biti preciziozan u tome. Suština je da one bitnije stvari, kao i svuda, strane kompanije dođu i zauzmu, ono se kaže, domaće tržište. Time dobiju i domaće tržište kad kupe takve već gotove, ono se kaže, farmaceutske, pogotovo, ili druge industrijske grane. I to oni sami proračunaju da je to dovoljno. Sve što više od toga naprave je plus. A s time da onda kad uđu, to je ono, kad uđu tu državu, oni vode kolo. Pogotovo jake kompanije. To je i Srbiju očekuju, jer ovde tek se trebaju stabilizirati spoljni faktori. Još uvijek nisu zauzeli ono sva, po moje procjeni, sva ključna mesta. Nadam se, bez obzira šta, jer to bi bilo samoubistvo da se to desi, onda fakat pitanje i postavlja normalan čovjek, a nadam se i ovi koji vode vlast isto tako nisu to blesavi ljudi na kraju krajeva. Ja nisam čovjek koji pljuje. E, znate, kada uzmete, da ne kažem onu stvar, i kad bacite vama u rukama to ostaje, zaprljaju se ruke. Džabe sam bacio, zato ja ne želim tako gledati na stvari, ja želim samo funkcionalno gledati. Svima će biti to jasno kad izgubiš konac, nadam se da će se okrenuti na jedan pragmatičan način, da će ih, ono se kaže, istine i promjena ovih vremena i situacije i prepakovanja što se dešavaju u svetu, da će ih polako naterati da stave vodu na srpski mlin. Ja govorim srpski mlin. Ne baš naš mlin, srpski mlin. Jer ako tako polako gledaju, na takav način ako ide, onda imaju i oni budućnost. Jer nije lako biti onaj, kako se kaže, konobar koji svima ugađa. Teška je to uloga, verujte mi. Pa makar čovjek imao, ne znam koliko koristi, ali dosadi. U životu dosadi uloga. Svako ko to nije probao, ako nije probao, sve to ide dobro dok je, ono se kaže, i novca. I posle će biti novca, ali više ti se, kad se počne gaditi samom sebi, ja tako barem novac verujem. Novac ne pomaže mnogo. Ništa ne pomaže, nema leka to. Reci mi, sad si u Srbiji već koliko? Sad će 2 godine kako si u Srbiji. I kako ti izgleda onaj period kad si došao i ovo sad kad si ovde posle 2 godine, si naučio nešto o Srbiji? Jeste, naučio sam, ono se kaže, dobro, ja sam malo, mene tata, Tatko mi. Na koga si? Na tatku i na majka. Ali on je to gaju u meni, to srpstvo, od uvek povezan sam bio i tako dalje. I onda normalno, posle toliko nekog vremena dođeš i očekuješ nešto. I to je, ja kažem, ok. I dozvolio sam sebi taj malo romantičarski pogled na svet, na ljude, na moj rod. Ali, znao sam isto tako, mislim, to je isto tehnika. Ok, nije problem prebaciti prekidač na drugi deo kad vidiš da nešto ne funkcioniše. Prebaciš i onda gledaš iznutra i onda skeniraš sistem, skeniraš ljude i tako dalje. Ljudi, generalno gledajući, ova situacija ih izmenila. Ono, da ne opet ponavljam, ja mogu shvatiti ljude, mogu da shvatim, stvarno. Da se ja bio tako, ja ne garantujem za sebe. Bio bi ne znam kakav čovjek da garantujem da bi ja bio isto drugačiji. Jer je jako teško. Ovo je teško. Težak mlin. Ovo je žrvanj koji je teško. Žrvanj drobi sve ispred sebe. Tako je. I kosti meso kod toga. Jesi udario glavom u zid srpske administracije? Ma samo ne srpske administracije, nego međuljudski odnos i tako dalje. Ovdje meni nije jasno. Kad neko kaže da dođeš u to vreme, Ti to ozbiljno shvataš. Normalno kad ja kažem tebi reč, ili kad razgovaramo, da ja to normalno shvatam tebe. Da jednostavno merim tvoje reči, potenciraju... Da nema meni, poteks neki... Da potenciraju meni na razmišljanje i tako dalje. I to je interakcija i to je podrazumevano za mene. Ali kad naiđem, jedno sam ti to rekao, ako se sećaš, a ja se sjećam toga, kad je bila ona Pride ovde u Beogradu, kad sam rekao da ima na osjećaj, u ono vreme, znači,
Da, imaju ljudi kao malo betona ugrađeno u ušima. Neke stvari. To me malo interesantno iznenadilo, ali onda kasnije kroz neko vreme sam utanačio te sitne stvari koje čine život. E, to čini život. To je ono što čini život. Doticaj sa ovim sistemom, direktan doticaj i direktan doticaj sa ljudima i sa njihovim, ono se kaže, sistemskim stvarima koji nisu ljudske. Pazi da su ljudske. Ja bi to i shvatio. Ok, po prirodi stvari. Ali to je ono što tačno prepoznaješ da je situacija, vreme i ostali ljudi kao u levku nametnuto. I sad, posle dve godine, misliš da nam ima spasa? Pa, ja sam rekao jednom i ja to iza toga stojim. Pazi, boriti se vredi. Ovaj narod i ovo sve i ovo što smo mi, ja sam ispominjao onog čovjeka prođe ovom zemljom i zna da je tu krv tekla. Pa nema te sile, krv je najjača stvar. Samo se setite toga. Borba nemilosrdna mora da bude, svako na svom koliko ima snage. Svako neka, ono se kaže, pa nek ne baca đubre, pa nek baca, ono se kaže, papir na ulicu, pa nek ne pljuje na ulicu, pa nek uvažava drugog vozača, od tuda se počinje, pa onda ide se napred. Dobro, znači, ti ja smo, na to svom nivou. Ti ja smo malo hladnjikavi, onako, više smo racionalni tipovi, većina Srba su emotivni. Znaš, on pukne, to nema mnogo veze sa pameću, nego, znaš, on nije krenuo na zeleno istog trenutka, ovaj mu već pominje majku i oca, iznervira se, vidio bačeno đubre, kad svi bacaju i ja ću, on uopšte ne shvata odgovornost za to što je neko napravio, neko sranje, ne mora on da pravi, zato što je neko napravio. Pa on sebe brka i svoju dušu brka na taj način, pazi, to je, ti ne gledaš, to su neke vrlo interesantne stvari, ovako pojave, kako pojmovno mi shvatamo neku stvar. Ja Srbiju shvatam iznad svega. Pojam Srbije meni iznad svega. To je nešto što je svetlo i ima svoju težinu u kodovima. To ljudi zaboravljaju. I kad tad će da to dođe? U velikim simbolima našeg roda, tako je. Tako. I to onda iz te percepcije, iz takvih repera čovjek dobije ove stvari i ima samo kontrolu. Jer šta to radi? U suštini, kao da na sebe pljuješ, kao da na sebe bacaš, kao da je, ne na znam, pretke, sve... Na potomke, na sve. Vreme, na sve. Na sve što je biološki ovde. To je... Kako kaže Nikita Mihalko, kaže, nacionalizam je kad kaže popraviš ogradu, zasadiš drvo, pomaziš psa. Nije nacionalizam u velikim proklamacijama, nego ono da si svaki dan nešto malo doprineo svom narodu. Ja sam terminološki, ja jako pazim to. Meni je rodoljublje pojam. Meni nacionalizmi, tiizmi, patriotizmi. To se tako kaže, znači to je ružan izraz za rodoljublje. Meni je rodoljublje, ljubav je u tome i moj rod je u tome. I to je vrlo precizna reč koja je emotivno kroz neko nije vreme... Nije trebalo to da kažeš. Molim? Nije trebalo to da kažeš. Što? Zato što sad će ovi srpski patrioti da se prešaltuju u srpske rodoljube. Znaš, oni samo gledaju... Šta smo rekli, Milane, uopšte nije bitno ko sprovede ideje i kako i na koji način, samo da ne zloupotrebljava to i neka sprovede kogod. Tačno. Kogod, sve dobro, sve dobro što je za ovu zajednicu, sve dobro što je za ove ljude, nek sprovede. Znači, nema tu ja sam pa nisam i tako dalje, nego ako se napravi, to je super stvar. Ti i ja i nekoliko prijatelja smo napravili udruženje Srpski put. Šta ti lično vidiš kao okosnicu, odnosno šta vidiš kao generalnu liniju, što bi rekli? Generalna linija je ono što je meni imanencija toga, u suštini je da se ljudi iznad svega ljudi uključuju u to. Znači, ono, jednom vreme smo razgovarali o dobrim ljudima. Po dobrim ljudima se podrazumeva jednostavno racionalan domaćin, ja pravom smislu domaćina, zna se ovde u Srbiji šta je domaćin, ako neko ne shvata tu reč, neka idu u rečnike, ja mu neću ponavljati to. I ljudi koji rade korektno, sposobni ljudi koji imaju potrebu i takvi su, ono se kaže, građe i imaju potrebu da ovom svom rodu i tako dalje na neki način vrate ono što je oni što su dobili. I kroz svoje pretke i kroz interakciju sa svim ostalim ljudima. Jer dobro je, lepo je dobro napraviti. Znate, kako lepo da je dobro ne, delo kako napraviti. Da ono, razgovarali smo i sa takvim naučarima, kad čovjek gleda na takav način kroz život, radi svog zdravlja, radi samog sebe i tako dalje, je to nešto. Pa ja kad napravim posao, meni nije stid, ono se kaže kad je na svoje manje i tako dalje, pa kada se sednem, kada se odradi stvar, pa kad zapalim cigaretu, pa to je meni bogatstvo.
što kaže jedan moj prijatelj, kad uberem onaj paradajz, kaže, kad uberem onaj paradajz, imam utisak, kaže, da sam ga stvarno zaradio, za razliku od plate, za koju nikad ne znaš zašto si je zaradio ili nisi. Ali ovo je tačno, kaže, sladak mi taj lebac kad ga jedem, znaš, to je to posle rada. To je nešto sasvim drugačije. Jeste, to je druga priča, to je realnost i tako dalje. Ja, zašto smo izabrali takav naziv i to se skupa je, put je jedan samo može da bude ovde u ovoj državi, samo srpski put može da bude. To je to interesantno da smo mi zaboravili put dedova. Nama se čini da svaka generacija Srba, što je velika budalaština, treba da bira svoj put, drugačiji od dedovskog puta. To su najobičnije budalaštine. Najbolje prolaze one zemlje i narodi koji slede jedan stari put. Znači, mnogo je naporno da svaka generacija na sebe preuzima tere da menja put. Pa, kad ideš put, inače, to je ovako da preslikam ono slikovito, kad ideš putem, postoji samo jedan ispravan put. Da, to je vrlo interesantno. A svi ostali su pogrešni. Jeste, i kad ideš ti putem, ti možeš onda razne stvari raditi po tim putem, ali ideš tim putem. Ideš kako god, ideš tim putem. Možeš ti i sebe modernizirati, možeš u patikama, možeš i u čizmama da ideš, možeš i da ideš i bos, možeš i ovako, ali ideš ti putem, kako god. Najgore od svega je to što ljudi ne shvataju da su ti putevi, predački putevi, provereni kroz 1000-2000 godina. To nije, to se napravilo putem bezbrojnih pokušaja i pogrešaka dok se nije ustalilo. Ne može jedna generacija, skoro sam navodio primer ovde, kako iz plemenitih namera, u suštini možeš napraviti džumbus, jer nisi razumeo, zato je najbolje ići standardnim putem koji je trasiran. Pa, uvek i kad se vodi, sve ozbiljne države, ono, kad se gleda, mislim, ako ćemo, ono, istinu oči da pogledamo, to je u suštini opet jednostavna stvar. Ti imaš kao prostor, kao vreme, kao zajednica, imaš resurse koje imaš. Da. I iz toga se radi ta vanjska politika, unutarnja politika i tako dalje. Je istina, je. U vremenu se ima neke druge potrebe, ali ti moraš taj resurs u suštini koji je uvijek isti, jednostavno koristiti, eto i dedovi na kraju su to isto koristili, da bi se uspeo sa time prilagođavati novo nastalim situacijama i nalaziti odgovore ispred drugih, a da možeš da opstaneš, da može da tvoj narod, tvoja zajednica, da ima nekog smisla, znači da može da se leči, da može da ide u školu, da može ovo, ono se kaže, drugih pomoć socijalna i tako za svoje, ono se kaže, unutar svoje zajednice za ljude koji ne mogu sada, pa sutra će moći. Znači, sve te stvari se iz toga onda rađaju. Sve ima svoj put i sve ima svoje logične, ono se kaže, sledove. Ali ti ako poremetiš i baciš se samo na jedan deo toga, kao što se ovi bacaju, to je novo komponovani rečnik Evropske unije i tako dalje, znači potpuno novo komponovani vizura svega, gdje on u suštini baca akcenat na ovo, na IT, na ovo, baca akcenat na neke stvari koje su sada ono, nadogradnja svega ovoga i svim ostalim, ne samo našoj, nego i ostalim državama, sve ostale pametne države imaju, ono se kaže, bazu, koje ono se nije nastalo od jučer, nego ohoho vremena i na toj bazi se onda dalje gradi. I kako se vreme i zahtevi menjaju, oni se prilagođavaju tome. Ako da se obrnuto, kod nas kako koja generacija dođe, sve pre nje su pogrešile. Ma ne bre, samo uzimaju ovaj drugi deo priče o tom drugom delu, ovaj prvi deo totalno za tome. Ono si kao da si napravio krovu, ali jedan put nema ni temelja, ni stubo, ni ničega. Pa zato ide to tako kako ide. I da te pitan za kraj, pa idemo na pauzu. Ti si imao u životu i para, a imaš i posed dedovsko imanje. Šta je pretežnije kod tebe? Dedov posed. Novac nema koren. Ne, jer to je ono, to je kod. To ljudi da li shvatili, ne, ovo što mene ne interesuje. Ja tako funkcionišem, kod dedova je takav. Ja to imanje nema da prodam, nema ništa, mogu samo da uvećam. I to prenosim dalje. I to ono što izaziva emociju, novac je bezličan. Ma ne, to izgubio bi sebe. Izgubio bi sebe u bilo kakvim potencima koje nemaju nikakvog smisla. Pa čak i bolest da je u pitanju. Jer znam, mogu da shvatim ljude bolesti, pa onda, Bože moj, prodaju ovako ili onako i tako dalje, da spasu ili sebe ili pored sebe. I to mogu da se shvatim. Ali ja sam toliko tvrd. Ono što sam ja kupio, imam pravo da prodam, ako hoću, ali neću, ono se kaže, do zadnjega. Dobro, ti si opet otkupio ono što je i nekad bilo vaše, tako da... Jeste, po pravdi Boga što je trebalo da pripade nama, ja sam to igrao slučaj, ono se kaže, igrom, baš spletao okolnosti, to je tako se izdešavalo u roku od dve nedelje.
i sve ono što je trebalo se sve vratilo kako treba. Ali ono dedovo ne prodaješ nikad? Nikad. Nikad ni onda. Bio je moj prijatelj Stanislav Spasić, Vranjanac iz Pule, koga znate iz ranijih emisija, delom, jednim delom, polovinom zapravo i Crničanin. Oni važe za te tvrde i uporne ljude, pa nasledio si i jedno i drugo, i Vranjansko i Crničko. A dobro, to su Topličani. Isto, ja sam baš razmišljao. Hvala ti, druže. Hvala lepo. Veki, pusti neku muziku, ja se vraćam za 10 minuta. Prijatno svima. Skype adresa radio.2m4. Telefon za uključenje u program 2-653-760, pozivni za Beograd 011. Vraćamo se u Gnev Srbije. Kaže Miško, možda bi Rusi i prodavali gas nekome za evre i jene, ali nema ko da kupi. Krajem drugog svetskog rata je za svetsku valutu izabran dolar, to je prihvatio i Staljin. Malo se bunila Britanija, ali je ona prihvatila. Godinama neke zemlje najavljuju napuštenje dolara, ali nikako da krenu u to, a to bož su suverene zemlje. Trgovinska razmena Rusije i Kine je prošle godine opala za 30%, iako je količinski veća, sve zbog jačanja dolara. Međunarodna korpa roba, zlato, platina, pšenica, nafta, gas i tako dalje moraju da se prodaju i kupuju dolarima. Ko to promeni, Allah mu vera. Takvo stanje je moguće razrešiti jedino ratom, jer je u ratu i uspostavljeno. Pozdrav, kaže Miško. Jeste, to je, na tome počiva američka ekonomija. Kad dolar ne bi bio svetski novac, ja ne znam kako bi oni živjeli. Dragan kaže, Arapi su ostareo narod, star, ali i vitala narod, samo smo mi i nešto mlađi i Jevreji. Jeste, problem je svaka civilizacija, svaka kultura kako stari, tako se više pomera u sekundarni i tercijalni sektor. Sve manje proizvodi, sve više se povlači u novčane transakcije, trgovinu i tako dalje. To tako mora da bude. Svaki narod koji je star tako postupa. Dosta je zapad i trajao, kaže Marko, pre 200 godina su rekli Bog je mrtav i još uporno guraju tu stranu, e sad ćemo videti ko je mrtav, nema tu žaljenja, svesno su izabrali, a mi se ponašamo kao da nam đedove nisu vezivali za mrca, ovog puta sami kukamo da nas puste u raku sa lešinom. E Marko, to si dobro rekao, naši stari jeste da nisu imali četkicu za zube i jeste da su nosili bridž pantalone, ali su mnogo, mnogo više poštovali život nego mi. Imali su izvanredne vitalne snage, znači bili su spremni da se bore, drugačije su shvatali život. I bili su mnogo vitalniji, mnogo je veće poštovanje života bilo i kroz natalitet i kroz život na visini istorije. Jer život ima i ameba, ali dostojanstven život možda ima samo čovjek. I oni su shvatali da život bez dostojanstva, ponosa, bez časti nije život. Moderan građanin registruje život na nivou amebe. Samo nek sam živ. Sve drugo nije važno. To je to. Alex kaže, Milane, legendo, veliki pozdrav Vedranu i tebi. Muzika od danas i 1. augusta je fenomenalna. Donosim osvežavajuća pića, vidimo se. Oladit ćemo se. Vlada kaže, naučio više od profesora FPN-a, ispostavi fakturu. Vidi kako on to razmišlja. Rekao mi jedan momak da je naučio više od mene nego od profesora na fakultetu. Pa je kaže, odmah fakturu, nema kod Vlade to. Ono, piši kao što govoriš, znaš, piši ček kao što govoriš. Kaže, da bi se u Francuskoj došlo do pelena, trebalo bi da prođu sve isto kao i mi od 91. godine, pa bi bili kuvani tek 2040. Ajde da vidim koji bi sindikat to preživeo. Njima je spremljen malo drugačiji tretman koji će opet dovesti do pelena. Sve je istina. Sve je tačno tako. I kaže, sve što se ovde desilo, desit će se i tamo. Treba se prisetiti, na primjer, Ozrena i tadašnjih odsecanja glava. Što se tiče porobljavanja, Vučić je u pravu, mi smo lider u svetu, a ne samo u regionu. Kako plaču Šešeljevci, izdade Vojvoda. Ja ti kažem da nije isključeno da u Haškoj sudnici sede u Bermudama, pa čim se završi snimanje pravac plaža. To ne mogu da znam. Vidim da Šešeljevci malo, neki su od jutro skorigovali svoje mišljenje o Vojvodi, od kada ispričao ovu priču, da zapravo svojom pričom zaštitio Andreja Vučića i Sinišu Malog i tako dalje. Šta je motiv za to, ja stvarno ne znam. Ja stvarno ne znam. Znači, ne mogu da shvatim koji su to motivi za Šešelja da to radi. Mislim, upravo ste na slobodnim medijima juče objavili faksim, sve su momci objavili
registraciju firme Andreja Vučića, njegove potpise na papirima, ali sad šta se radi, Šešelj, ko Šešelj? On je potpuno ravnodušan prema svakoj ma i najmanjoj istini. On samo gleda upotrebnu vrednost stvari. Tako je naučio i ove. Tako je i naučio ove i to je to. Samo se o tome još radi. E sad, kaže Janko Veselinović, narodni poslanik, pokret za preokret se to zove, šta god daje, pokret za preokret, kaže režim u Beogradu, režimi u Beogradu, Zagrebu i Sarajevu zarad rejtinga dižu nacionalne tenzije. Janko Veselinović potpuno promiče da samo dva od ta tri režima dižu tenzije. A jedan režim se ponaša kao da tenzije uopšte ne postoje. To je ta mala razlikica u režimima koja njemu promiče. Iz nekog razloga mu promiče ta sitnica. Ali zašto je to tako, ne znam. Valjda on ima nešto zbog čega to. Šešelj kaže, Mali nema 24 stana, misli na Sinišu Malog. Vučićev kum nije reketirao sestru Kori Udovički i tako dalje i tako dalje. Sve je montirano, sve je laž, Vala zaštitio je Vučića bolje od Informera, ja ne znam. Ali šta da radiš, radikali su ti jedan poseban tip ljudi koji u svemu što Šešelj radi vidi vrhunsku lukavost, genijalnost, šta god ovaj uradi, oni samo viču Allah mu vera. Tačno kad bi počeli da im udara šamare, oni bi vikali Allah mu vera, vidi kako nam udara šamare da bi prevario Hrvate. I tamo uvijek imaju neki izgovor za njega. Oboren je ruski helikopter u provinciji Idlib u Siriji. Mi-8 je oboren. Sudbina tri člana posade i dva oficira Ruskog centra za pomirenje još je neizvesna. Još se ne zna šta se desilo sa pilotima. Vidjet ćemo hoće li su toku dana pojaviti neka informacija o tome. Samo se bojim da ne završe završe kao onaj jedan nesrećni pilot, ruski iz Suhoja 24. No, vidjet ćemo. Zatim, ISIS uputio pretnju Rusiji. Putine, doći ćemo u Rusiju i ubiti vas u vašim domovima. Oni to naravno neće uraditi i to čak i nije neki njihov plan, ali pokazuje da postoji plan Zapada, njihove izjave pokazuju da postoji plan Zapada da se zapravo kako bi rekao da se muslimani u Rusiji dignu. To je onaj udarac koji će biti najteži Rusiji. I ako se tamo digne frka, a ima muslimanskih krajeva u današnjoj Rusiji, dosta muslimana tamo žive, ne znam tačnu cifru, ali iznenadilo bi me da ih ima manje od 20 miliona. To je ozbiljna cifra. I tu ako počnu Rusima da rovare po stomaku, to će biti ozbiljan problem. Kako će oni sa tim da se nose, ne znam. Znači, to je onaj udarac koji je najopasniji, jer od ovog direktnog NATO, kao što rekao, udara, nema ništa. To može se zaboravi, to je nešto što se nikad neće dogoditi. Darko kaže, a gde su slova? E, našao sam, Dare, hvala ti, našao sam se u pauzi. Sasvim druga priča, sad vidim šta piše, nije napredna trilateralna gospođa koje je mesto u zatvorskoj ćeliji sramota Srbije, da, kaže, Srbija danas piše, uhapsite Zorana Mihajlović zbog pljačke državne i narodne imovine u vrednosti koja prelazi 4 milijarda evra. Bobi, toliko naivan nisi. Dobro, i kaže Mišarska bitka. Hteo sam to da ostavim za kraj, ali dobro. Na današnji dan je održana Mišarska bitka. Odnosno, dogodila se Mišarska bitka u kojoj smo porazili. To je prva ozbiljna velika bitka Prvosrpskog ustanka, gde je poražena prva i ozbiljna neka vojska koja je dolazila iz Bosne. To znate u ostalom. Ne znam da li postoji danas negde centralna proslava, da li postoji neko obeležavanje. Stvarno pojma nemam. To ne mogu da znam. A opet, sa druge strane, u ove dane avgusta se tukla i Cerska bitka. Tako da ćemo za neki dan to pominjati, pobedu u Cerskoj bitci. Znam ja da je to dosadno i da to ne treba često raditi, ali opet, s druge strane, da to obeležava država, da to obeležava društvo, da mi kao potomci vodimo računa o tome, ne bi moralo da se ponavlja.
Trenutak, Mićo, vidim šta kažeš. Mićo, piše ovako, ni lanče, mi lanče. Imaš sve šanse da postaneš Kibaba Vanga, baš umeš da predvidiš mnoge stvari unapred. Evo, pre neki dan pročitak da umesto u Srbiji Mercedes otvara pogon u Mađarskoj. Dakle, neko uvek debelo laže, da ne spominjamo onaj pogon fabrike čipova Mubadala, pa ono sa FAP-om u Priboju, ali opet Blic piše, to jest javlja da izgleda propao posao veka sa braćom Arapima oko izdavanja poljoprivrednog zemljišta. Drugovi iz kombinata Bačke Palanke javljaju o katastrofnim rezultatima po tom ugovoru. Isto tako izveštavaju nešto što bi moglo biti kao zatamljena stavka iz ugovora sa Fiatom, a to je da braća Arapi plaćaju za iznajmljivanje jednog hektara poljoprivrednog zemljišta cenu od, verovali ili ne, 6,8 evra. 6,8 evra po hektaru plaćaju. Pa preplatili su. Preplatili su. Plaćaju oni više nego ne ide to na isti račun. Dakle, dame i gospodo, je li to odgovorna politika ove vlasti? Privredom ove zemlje mogu li naši domaćini i seljaci da plaćaju sličnu cenu? I da ne zaboravim, pozdrav. Pozdravi prevodioca Staneta. Hvala ti. Kad bi naši seljaci mogli po 6,8 evra da zakupljuju zemlju, ne bi Marapi bili potrebni. Ali ne mogu. E, Mila, konačno smo se ispronalazili, kaže, konačno se pronađemo, jutro ste pričali kako na Rusi malo ili uopšte ne pomažu. Lepo si ti rekao za Krim, s tim što tu postoji razlika, na Krimu je postoji referendum, a na Kosovu nije, i to je drugi par čarapa što kaže naš narod. Ali, pošto se bliži kraj emisije, ne bih da smaram, pozdrav za skoro pisanja Mila, bez obzira što se bliži kraj emisije, slobodno ti, ne ustručavaj se. Naša spoljna politika je izrazito prozapadna. Izrazito prozapadna. Rusi to verovatno tolerišu iz prostog razloga što je negde dogovoreno, kao što rekao, da ovo bude zapadna interesna sfera i ne prave mnogo pitanja oko toga. U nekim stvarima pomažu gde mogu u jednim nacijama, ali generalno ne osjeća se neka opipljivija pomoć. Sa druge strane, uprkos, evo sad mi piše upravo, ja pročitam i to, ne upravo, piše još odavno, nego aj sad da ja se dočepam toga, Andro piše, samo trenutak, mi moramo da poštujemo teritorijalne integrite drugih zemalja ako kažemo da je Kosmet i dalje deo Srbije. Sve dok vodi takvu politiku, Srbija ne može da prizna ni aneksiju Krima. Naročito jer Ukrajina nije priznala Tačijevo Kosovo, niti da prizna Abhaziju i Osetiju, a Rusija vodi pogrešnu politiku aneksijama umesto da je zadržala kontrolu nad celom Ukrajinom kao i Gruzijom. Za vreme Jeljcina spoljna politika Rusije prema tim satelitima Moskve bila je daleko bolja od Putinove. PS, naravno, kada kažem da je Rusija morala da zadrži kontrolu nad celom Ukrajinom, mislim na takvu politiku da Ukrajina ostaje suverena i teritorijalno cela, a da vodi njena vlada prorusku politiku ili najgore da bude klackalica između Rusije i Europske unije, a to je moglo da se vodila spoljna pametna spoljna politika u Kremlju u Jelcinovo doba. Putinova spoljna politika je katastrofalna, kaže Andro. Bez obzira na sve to, ja razumem sve to što ti kažeš, potpuno razumem motivaciju, nego nije pametno. Jer ova priča o tome da li je Krim, da li pripada Rusiji ili ne pripada Rusiji, je zapravo pitanje evropske priče. I mi sad pričamo to ne zato što mi branimo Kosovo, jer ga nismo odbranili, da se mi razumemo. Da smo ga odbranili, ta priča bi imala smisla. Mi ne odbranismo Kosovo, mi priznamo da smo sve ne braneći Kosovo. Zato je pametno priznati aneksiju Krima. A Kosovo, kad dođe na red? Jer ovako kako ga branimo, besmisleno, ako ga mi branimo tako što ne priznajemo da je Krim u sastavu Rusije, jadna je to odbrana, mi ga ne odbranismo Briselskim sporazumom. Ali ajde. Veliki pozdrav Milane, kaže Aleksandar, upravo pratim vašu emisiju, hteo bih da se nadovežem na ovu temu. U Hrvatskoj nenormalno raste nacionalizam koji nije bio toliko uzdignut još od 91. godine. Njihov nacionalizam je razbio Jugoslaviju s pomoć Vatikana i Zapada, a sad nemaju koga više da razbiju. Jedno mogu sebe da razbiju, Srbe da proteraju ne mogu, većinu su proterali za vreme Drugog svetskog rata i kasnije 90. Svako dobro i pozdrav. Pazi, postoji jedan problem, tačno, srpske manjine u Hrvatskoj. Ali postoji jedan drugi problem koji nije vidljiv na prvi pogled. Hrvatska će biti tu gde jeste i u budući mi ćemo biti tu gde jesmo. Možemo da se volimo, ne volimo, da budemo braća, razbraća, da se mrzimo, sve možemo da radimo što nam padne na pamet, samo ne možemo da se udaljimo jedni od drugih. Bićemo tu jedni drugima na granici i pametno je voditi neku politiku koja će omogućiti
pristojne odnose. Politika koja se danas vodi u Srbiji omogućiće trajno napete odnose sa Hrvatima. Celo iskustvo govori da nije pametno popuštati. Celo iskustvo, gde god se okrenete, nije pametno stalno popuštati. Ajde, jednom popustiš. Ako ne upali, zategneš. Mi na svaku provokaciju popustimo. I to otvara apetite. Evo, prvi put za vreme ove vlasti, prvi put, od 5. oktobra, nije to od juče, ali i Vučić se lepo uklapa u to. Prvi put je Rumunija izrazila neke teritorijalne pretenzije. Zašto? Pa bre, Magare se zaglavilo u blato. Sad traži one kome nikad nije palo na pamet da traži, jer vidi da se lako završava posao. Prema tome, problem sa Hrvatskom jeste problem i srpske manjine, ali sa Hrvatskom bi moralo se živi tamo da nijednog Srbina tamo nema. Ona će tu biti. Neće ona otići ako u njoj nema Srba. Odlazak Srba će predstavljati zapravo veći problem za Hrvate nego za nas ovde. Srbi će opet ovde doći ako se i dalje budu iseljavali, doći će opet kod neke familije, za 10-20 godina će napraviti neki drugačiji život, ali ne znam kako će Hrvati živjeti bez Srba. To će bude ozbiljno pitanje, samo da ne moraju sutra da ih uvoze od nas opet, što bi moglo da se desi. Uroš kaže, pozdrav Milane, veoma lepa priča Stanislava i vas, dubok naklon, i sam imam isto mišljenje o imanju i većini izrečenih reči kao vas dvojica, kaže Uroš. I dodaje, PS, bio sam na odmoru dve nedelje, ne znam da li ste se snašli za one emisije o kojima smo već imali prepisku ili na neki način da vam ih dostavim, pa da nekako presnimite. Snašao sam se, Urošu, hvala ti, ko da si rešio to, a snašao sam se zahvaljujući Igoru iz Podgorice, koji je sve to sačuo, poslu mi na diskovima, hvala mu, ide čuo, ide ne čuo. Cviko kaže, Milane, pozdrav za vas i Staneta, dobar glas, daleko se čuje, samo napred, Milina je slušati Staneta, da li poznajete Savu Vidakovića iz Pule? Sva posada helikoptera ruskog je mrtva u Siriji, kaže Cviko. Znači, stigle su vesti pre do vas nego do nas. Pre stigoše u Kanadu sa Bajle nego kod nas posle podne. Dobro. Pitaću ga za Savu iz Pule, tu je, Stane nije daleko, nego prosto sad ne mogu ga pitam iz studija. I za sam kraj ove današnje emisije, kaže Mićo Milanče, izgleda da smo sve vreme podcenjivali magarce previše gledajući političare. Magarci imaju emocije i manire, a ljudi bi čak mogli navodi Tanjugu vest i da saznaju šta zapravo ove tovarne životinje izigravaju kad njaču. Tvrdi Mark Ineson iz Engleske. Ineson živi u Duzberiju i već 20 godina proučava ove životinje, kaže da su vrlo emotivna stvorenja. I tako dalje. Podseća li ovaj opis na naše magarce ovde u Srbiji? Ne, ovi naši su veoma neemotivni. Možda Vojvoda tripuje na predsjedničko mesto pa se uvlači ovima, kaže Nenad. Šta može bude, verovatno će se, ne, verovatno, sigurno će se kandidovati na predsjedničkim izborima. Osim ako ne nađe neku nagodbu sa SNS-om u smislu da radikali opet podrže Tomu, a Šešelj naći izgovor. Nije problem nikakav. Naći će se izgovor. On je uvek nalazio izgovore za svoje ponašanje i njegove pristalice su to uvek gutale. Uopšte se ne sekiram, šta god. Šešelj bi moglo svoje pristalice da nagovori, da odu u Hrvatsku, recimo da glasaju za nekog hrvatskog političara, a on će im dati objašnjenje zašto je to pametno. To nikakav problem nije. Stef kaže, to zemljište u Bačkoj Palanci je zemlja vojne ustanove Karađorđevo, gde je Titova vila, nekad bilo. E, moj burazeru. Majstori su ovi 6,8 evra po hektaru. Dobra cena. Kaže, ajde taj pametnjaković pojasni kako je to Putinova spoljna politika katastrofalna. Nije najbolja, ali daleko od katastrofalna, a samo Putin znaš čim se suočava, čak i u samom Kremlju. Tvog sam mišljenja. Dakle, Putinova spoljna politika bi verovatno trebalo da bude agresivnija, ali u osnovi jačanjem vojske, a jačanje vojske je uvek pitanje spoljne politike, a ne unutrašnje. Jačanje policije je stvar unutrašnje politike, a jačanje vojske je uvek stvar spoljne politike. Je iskazao dobru volju da postane spoljnopolitički igrač. Tako da u izvesnom smislu obezbedio Rusiju. I mislim da je to ono što Zapad najviše boli. E sad, da li bi mogo drugačije poteze da vuče? Verovatno se odgovor krije onome što ti kažeš, ko zna u kojoj meri on gospodar u Kremlju. Odnosno, kakvi se sve kompromisi tamo prave. To je, verujem da si na to mislio.
Branko kaže, jedni objektivni problem sa Hrvatima je taj što će oni na prvi mik sa strane da upadnu u Srbiju da zaštite demokraciju. Budite ubeđeni da će napad biti koordinisan sa juga, verovatno i u centralnom delu, to je oko Raške. Ništa drugo nije problem sa Hrvatskom. Pa bre, to što smo mi mršavi, ne treba tovariti na Hrvatsku. Ne branim ja ovde Hrvate uopšte, potpuno sam svestan ovog scenarija o kome ti govoriš. Ali to, zamoliti Hrvate da to ne rade, je potpuno besmisleno. Ti jedno što možeš napraviš je solidna vojska. Pa onda drugačije. A time što ćeš da im popuštaš, samo ćeš im probuditi apetite. Tu nema... Ko to ne razume, ne razume politiku. Dobro, Vučić ne popušta Hrvatima zbog toga što misli da će ih time pasivizovati, nego popušta Hrvatima jer kapira da je to dobro za njegovu karijeru. A Srbija? Pa sad, šta se radi? Valjda ima neko ko misli na Srbiju. Bog, Rusi, nemam pojma. Tako valjda razmišlja Vučić. Ja mislim, tako misli. I šta sam još ono hteo za kraj? Još par vesti sam hteo, ali ajde, da nemaš mnogo vremena, da ne počinjem neke velike teme. Da, hteo sam samo da podelim sa vama još jednu priču. Naime, DSS, kao što rekao pre neki dan, Sanda Rašković je dala ostavku i sve te stvari. Tako da ona Zenonova, koja je učio filozofiju, zna alegorija o Ahilu i streli, koja je zasnovana na premisi da se čak i beskreno mali delići prostora ili materije i dalje mogu deliti. Ta, dakle, teorija je doživjela svoju potvrdu u slučaju DSS-a. Čak i ono, dakle, što ima polovinu cenzusa, može se cepa. Birajući privilegije i položaje na jednoj strani, a na drugoj strani složenu i nikom razumljivu ideologiju Vojislava Koštunice. Ko mi kaže da je razumeo Vojislava Koštunicu, nek nosi zlatni šnjur. Ako je neko razumeo njegove priče, taj je nadčovek, ja ne mogu da objasnim. No, sama Sanda Rašković pripada onom delu DSS-a koji sada njoj pravi probleme, odnosno koji je napravio probleme. Dakle, taj lukrativni deo DSS-a kome ona sama pripadala. Evo, samo da vas podsjetim da je gospođa Rašković-Ivić odbila da ode sa ambasadorskog mesta kad je partija to zatražila. Više joj se dopalo ambasadorsko mesto nego ideologija DSS-a. Kasnije ona dočela. Sve što se promenilo, promenilo se to da je ona sela na vrh, pa je sad sve to drugačije izgledalo. Drugim rečima, ona je u nekom trenutku bila Andrija Mladenović. Onda se promenile stvari, pa se ona popela na vrh, pa joj sad smeta Andrija Mladenović. Onda je ona smetala Koštunici, jer on je tražio se povuku ambasador iz DSS-a, ona nije htela. Uvek se vrti jedna ista priča. Uvek se vrti jedna ista priča i kako je kadrirao Koštunica, tako je prošlo, kako je kadrirala Sanda Rašković, tako je prošlo. Ona čisti partiju već 2 godine od nevaljalih kadrova i na kraju je, da li na predsjedništvu, da li na glavnom odboru, nisam shvatio iz njene priče, preglasali mangupi. Kako je kadrirala? Odmetno se Beogradski odbor, za koji se veruje, bar sam ja tako čuo, a mislim da sam dobro čuo, Beogradski odbor, gde ona protivno volji većine postavila Uroša Jankovića. Upravo taj Uroš Janković je sad počeo sklapa koalicije sa SNS-om. Tako je kadriranje u DSS-u, takva je to stranka i takvo je to kadriranje. Ono što je neobično u celoj stvari je da Sanda Rašković nije raspustila neposlušne odbore, nego je pokazala čak jedno razumevanje, kao mora se uvažiti glas i tih ljudi. Nije raspustila te odbore, mogla je. Zašto? Šta leži u pozadini takve odluke? To bi bilo vrlo interesantno se zna. Ja mislim da znam, ali ne mogu to da podelim sa javnošću. Ima nečeg dubokog ličnog u celoj toj priči. Nema ničeg principijalnog. Tako da, samo da vas podsjetim kako su nas, nema 3 meseca, od kako je Raškovićka, odnosno Raškovićeva ili Ivićka, ubeđivala biračko telo Srbije u monolitnost DSS-a, u to da je DSS očišćen od lukrativnih kadrova, a sad nam soli neku sasvim drugu priču. To je neverovatno. Znači, ti političari imaju obraz kao Đon. Pre 3 meseca su nasilovali monolitnošću, srpstvom i tako dalje.
dobili glasove, tako dobili glasove, sad kaže, pa dobro, ima i drugačiji gledište, kao vrlo važna stvar. Išli su sa Dverima kao onaj putujući cirkus o Svetom Jovanu, o Božiću, o Svetom Luci, 10, 5 principa, pa 10 principa. Šta ostade od tih principa? Dakle, radili su biračko telo kao konje. Obmanjivali, lagali da bi na kraju čitav ovaj vodvilj završili intervencijom stranih ambasadora. A u korist davalaca proglasa o Svetom Luci, Svetom Jovanu, o Božiću i tako dalje i tako dalje. Sad se DSS pocepao na one koji vole naprednjake i na one koji su ostali patkičari. Vremenom će žuto preduzeće i Srpska napredna stranka potpuno da usisaju DSS i DSS će nestati. Može da opstane, pazite, to je nekad bila najveća partija u Srbiji u jednom trenutku. DSS će doživjeti goru sudbinu nego SPO. Imaće on nekog predsednika, imaće on nešto, će mu izmisliti tamo, ali to je gotovo sa partijom. Sad će početi ono što su počeli Milenko Jovanov, Uroš Janković i mnogi drugi iz DSS-a, počet će privatno se iznajmljivati vlastodržcima. To više neće imati nikakve veze sa partijom i partijskom politikom. Kakve su bile ideje i politička praksa Vojislava Koštunice, takvi su bili i kadrovi DSS-a. Prazno srbovanje, jedna neverovatna opčinjenost pojmovnim svetom demokratije, apstraktni legalizam, fetiš institucija, odsustvo elementarnog političkog instinkta i na kraju nedostatak hrabrosti i spremnosti na rizik. Što je sve skupa osnovna ideološka potka DSS-a. Odgajili su takav odnos prema politici, odgajaju jedan tip lukrativnog pripadnika stranke, isto kao kod naprednjaka, samo sa boljim izgovorima i nešto pismenijeg. Kad jednog dana Vojislav Koštunica krene da piše svoje memoare, zaključit će da nema ništa vredno stavio u njih. To je to. Pročitam još par poruka, pa se rastajemo. Kaže, Ljubiša, Voja će se kandidovati za predsjednika kako bi Nikolića porazio i pobedio, sve će učiniti da tako bude. Vučić će mu pomoći u tome. Možda, možda sad Šešelj hoće bude Nikolić umjesto Nikolića, sve je moguće. Ali ovo što Šešelj danas priča je sramno. Sramno. Pa može li Sanda da se cepa na mamu i decu Hrvata i na tatu velikog Srbina? Sve je tu upitno. Mi to uzimamo zdravo za gotovo da je tata bio veliki Srbin. Umesto odgovora na brojna pitanja i dileme unutar ove teme, neka moj tekst posluži kao osnova za raspravu sa onima koji govore o Hrvatima kao starom autohtonom narodu, kaže Dule. Vladimir Šeks vuče nemačke korene. Od savremenih hrvatskih političara u Šeksa ne hrvatsko i ne srpsko poreklo imaju Ivan Šukjer, Damir Polančec, Božidar Kalmeta, Radovan Fuš. Uglavnom su svi u HDZ-u i svi su veliki Hrvati. Ma, jasno ko teorema. Ja nisam ni mislio drugačije. Drago kaže, ne znam da li ti ide program sada, ali ipak jedna informacija o graničnom prelazu iz Srbije kod Višegrada. Sat i 10 minuta čekanja jer 8 ogrezi krmaka u uniformi sedi sa strane i puše duvan, dok samo jedan carinik propušta i pregleda auta. Posle par stotina metara ulaz u Srpsku republiku, čekanje 3 minuta. Sve sam im po spisku pomenuo, malo me ne svezaše. Vala si mogo prođeš ko ono, niz polje idu babo sa imeni, a? Jel moglo bude? Bravo Milane za monolog o DSS-u, kaže Ljubiša. Hvala druže. Bila je još jedna emisija Gnev Srbije, sutra sam s vama u običajnom terminu od 11 časova, sutra ćemo imati u 12 uključenje Gojka Rajičića iz Podgorice, posle mnogo vremena da vidimo šta se sve tamo dešava, a i kako Gojko gleda političku, odnosno kako se iz Crne Gore vidi politička scena u Srbiji. Za jedno ovako nedefinisano vreme u studiju će ući koleginica Olivera Manolić-Trbac sa svojim gostom. Pazi, bacio sam taj papir. Ajde, sad ćemo vidimo. Samo jedan trenutak, izvinjam se, pronađem papirić da vidim ko je gost. Gost se zove... Samo jedan trenutak. Rajko Ležajić. Rajko Ležajić, predsjednik Pokreta za slobodu. Dobro, slušajte predsjednika Pokreta za slobodu. Ja sam s vama sutra od 11 časova. Želim vam prijatno popodne. Dobar dan, slušate emisiju Gnev Srbije. Ja sam Milan Milenković i... Ja nisam ja, to pa...
majice si lep. Od tebe sam lepši i kad plačem. Nemoj da lažem. To svakako neće doći do povećanja poreza, neće doći do smanjivanja plata. I jesi ti muzič? I 200.000 novih radnih mesta. Pušte neku muziku, neko nam upada u program. Gde baš ovo nađe? Pogaziću obećanja. Ko laže, taj krade. Bože, Bože, kuda ide ova zemlja? Mi ne idemo nikud i ne radimo ništa. Pa šta smo mi onda? Mi smo jedna velika hipnotisana gomila. Ne, bravari bio bolji. Ajde, počinji više emisiju, ti bi ovako mogao da ulazka u Evropsku uniju. A to će biti za... Da, naša vlast mora da ispuni gomilu uslova. Oni samo moraju da ispune one uslove koje im ja to pišem. Lako je tebi, Vojvodo, ti imaš tri obroka dnevno. Nego ajde poručimo nešto Evropskoj uniji, pa da počinjemo. Zašto me vređaš, draga, kad si i domo? To je to, poštovani slušalci. Slušajte Radio 2M, radio stanica Slobodne Srbije.